Dobar dan, dragi prijatelji. Sa mnom je danas Tanja Vasojević. Na pravom ste mestu. Na pravom ste mestu ako vam je negde zapelo sa komunikacijama i marketingom, a samim tim i sa prodajom. Ako razumete značaj ličnog brenda za uspeh poslovanja. Ako želite da organizujete događaj i neophodna vam je pomoć ili vam je potreban moderator ili voditelj. Ako shvatate da je edukacija celoživotni proces. Niste na pravom mestu ako ne priznajete da sve rečeno ima ogroman uticaj na vaše lične i poslovne rezultate. Ali svakako ostanite sa nama, možda vas razuverimo. Ovo je parafraza uvodnog teksta na sajtu moje današnje gošće, a ujedno tu smo nekako pomenuli i teme o kojima ćemo nas dve danas uglavnom razgovarati. S velikim, velikim, velikim zadovoljstvom, Tanja Vasojević je danas sa nama. Zdravo Tanja, kako si? Zdravo, hvala na pitanju. Odlično, posebno zato što sam tu sa vama, a kad sam u kući svojih prijatelja, onda se ja osjećam kao kod kuće. Počastovani smo ovom izjavom, hvala ti puno. Kaži nam, ideja mi je da ovaj naš razgovor bude priča o komunikacijama u savremenim uslovima, da bude priča o brendingu, da bude priča o stvarima kojima se ti profesionalno baviš. Pa ajmo da nam pre svega kažeš, ja mislim da si ti prava osoba za ove teme, a ti hvala nam mnogo reci, na tom poverenju. A ti nam reci zašto si ti prava osoba za ove teme. Gde si ti sve ovo naučila? Pa sve ovo čime se danas bavim, naučila sam, najpre prepoznala sam želju da ima tu nečega u komunikacijama, marketingu i srodnim oblastima, da ima tu nekog možda talenta, ali najvažnije od svega jeste da sam shvatila da taj talent apsolutno nije dovoljan, pa sam krenula sa ozbiljnijim pismenim zadacima iz srpskog jezika, vrlo sam se tome posvećivala u osnovnoj i srednjoj školi, a kasnije na fakultetu političkih nauka, dakle ja sam diplomirani politikolog. Ne moram da kažem da smo imali nebrojeno seminarskih radova koji su iziskivali nešto ozbiljniji stil pisanja, ali sam opet i tada uspevala da nađem neki svoj autentični kreativni izraz i radeći sve to kroz formalno obrazovanje, a posle i kroz neformalno volim da se edukujem. Ima ona jedna rečenica I learn what's your superpower, tako da u tom smislu ja volim da verujem da to moje super moć, često sam radoznala i mislim da me to drži uvek u tim nekim takozvanim trendovima, tako da s tim u vezi da formalno i neformalno obrazovanje, mnogo druženja sa ljudima koji su pametniji od mene, volim da upijam, a onda i da reprodukujem naučeno, tako da u tom smislu osim formalnog i neformalnog desili su se naravno i taj neki ulazak u svet odraslih i u posao, tako da svuda sam pomalo kraduckala znanje. Kao što reče, završila si diplomatiju, tako time je. Se, koliko ja znam, nisi bavila, jel? Nijednom, nikada. A reci mi, da li diplomatija i marketing, odnosno komunikacije, imaju nekih zajedničkih stvari? Imaju, apsolutno. Mislim da i u diplomatiji, kao i u komunikacijama, važna dobra komunikacija, dobra poruka, razumevanje zajedničkih interesa, nekako uvažavanje sagovornika. To su sve neke važne stvari koje sam naučila u tom nekom kontekstu razumevanja i izučavanja diplomatije. Apsolutno sam ono što sam umela i znala prenela u savremeno i moderno poslovanje, koristeći se tim jeli alatima. I mislim da mi je to dosta doprinelo mom razvojnom putu, upravo to razumejući šta je drugoj strani potrebno. Želim da verujem da sam dobra slušalac. Možda se varam, naš podcast svakako nije mesto gde ćemo mi pretresati politiku, nećemo ni sada, ali otvorila si mi sada, podigla si mi radoznalost za neke stvari. Ja bih rekla da se politikom uglavnom ne bave profesionalci u smislu politikolozi. Da li bi bilo bolje da je drugačije? Odnosno, gde je mesto politikologa? Da li su oni političari koji se eksponiraju ili bi trebalo da budu njihovi savjetnici?
Ovako, ja kada sam upisivala političke nauke, odluka je došla zato što sam pre toga bila u istraživačkoj stanici Petnica na društvenoj istoriji i mnogo mi se to dopadalo, ali mi je zahvaljujući tom iskustvu sam shvatila da možda ja zapravo ne treba da upišem istoriju, nego se malo preorijentišem na nešto što bi bilo u nekom širom kontekstu i onda je tako tadašnja Tanja videla dobru opciju u Fakultetu političkih nauka. Zahvalna sam na tom znanju jer je izuzetno široko bilo, svašta smo tamo nešto učili i mislim da svi mi koji smo bili tamo možemo to da primenimo u određenim sferama, iako nam nekako često izmiče upravo da povežemo formalno obrazovanje sa faktičkim poslom koji sutra obavljamo. Ono što sam također naučila završivši fakultet, tam trebalo je možda o tome da razmišljam ranije, pa u našoj zemlji se svi bave politikom. I svi mislimo da se razumemo u politiku. I fudbalom, naravno. Pa naravno, uvijek smo mi bolji selektor od selektora, uvijek smo mi bolji rukovodilac bilo čega od onog ko se time bavi, pa tako i sa politikom. Naše formalno obrazovanje nas je vodilo ka tome da mi zapravo analiziramo sve okolnosti u društvu koje se tiču upravo zajedničkog života i rada i postojanja. I mislim da fali to u današnjem društvu. Mislim da je potrebno da se ipak okrenemo ljudima koji su nešto izučavali i da im pružimo šansu da pokažu u praksi šta su zapravo izučavali i da li su se u tome nešto naučili. Naravno da svako može da ima svoje mišljenje, ali mislim da bi bilo jako dobro da imamo stručne ljude koji mogu da komentarišu i političku situaciju. Tako da fali nam toga. Jel bi se bavila politikom uopšte? Jako sam želela. Želela sam jako. Kažem, imala sam tu nesreću da nisam blagovremeno naučila da se u ovoj zemlji svi bave time, pa da će biti ovaj teška konkurencija. Konkurencija tako ogromna, je. Da. Želela sam, jako sviđala mi se ta ideja, valjda iz tog nekog, mislim da je tu bilo malo i romantičarskog duha, u smislu, jao, pa Ivo Andrić se bavio diplomatijom, to je jako divno. Sada ne. Više mi nije to u fokusu, ne znači, Bože, svašta život donosi koje kakve prilike, ali nije mi sad to cilj. Ja sam na svom cilju, sad merim neke druge ciljeve, tako da bavim se komunikacijama i svemu onome što ste vi naveli, tako da dobro sam tu da jesam, okej. Okay. A reci mi, kada gledaš vesti neke, čitaš neke novine, domaće strane, šta god, pa ne sumljam, naravno, rekla bih da većina nas prati na nivou informacija, ja barem, razumeš li ti stvari, umeš li ti da povežeš kada se nešto kaže, kako to dalje pliva kroz po vertikali ili po horizontali i dobijamo neke rezultate i neke postupke koji su potpuno neočekivani. Znači, ne mogu da se pohvalim. Ne mogu da se pohvalim razumevanjem. Prečesto mislim da je možda do mene. Ja uvijek polazim tako. I onda slušajući i gledajući šta se sve dešava i u našem društvu, a i šire, mi smo svi deo jednog sveta, da ne idemo sad u globalno selo i ono što sam ja učila na fakultetu, nalazim sebe da ne shvatam. I nekad me rastužuje u smislu jer sve uvide koje dobijem, shvatim da imam sve što mogu da povežem, ali mi nije jasno kako se desilo onda ta jednačina i taj rezultat. Ono što se desilo. Tako je. Tako da ne mogu time da se pohvalim, nadam se da neko mnogo bistrije od mene uspeva i volela bih da nam se javi. Da nam onda prosto objasni neke stvari, da prozborimo. Vidi, draga moja, meni je sad lakše. Ja sam mislila da ja ne razumem to i da je to za mene prekomplikovano i da sam ja kriva što to ne razumem sada. Ok, znači iz istog smo plemena, što se kaže, tako da to je naše okruženje. Ok, da, nismo da, same, da. Dobro. Dobro, toliko o politici, nećemo mi o tome. Složile smo se da se ništa ne razume. Tako je, tako šta je. Šta se radi, šta se događa. Vidjet ćemo šta će biti, to ćemo vidjeti, a zašto je to tako, pitaj Bog. Daj Bože da će vreme pokazati. Daj Bože da će vreme pokazati. Da se mi vratimo lepo na naše biznis teme i na naše komunikacije i na naše reklame. Ozbiljan deo svog mladog života. O, hvala na tome. Si provela u jednoj od najvećih, ako ne i najvećoj korporaciji u Srbiji. Jesam, zapravo sam provela u dve, to je moj karijerni put. Dakle, sve što do sada, odnosno do prošle godine i par meseci sam znala, jesu samo korporacije. Kaži nam kako izgleda raditi u korporaciji 21. veka?
Pa ovako, za mene to bio neminovan put, u smislu rasla sam u okruženju gde se podrazumevalo da završimo fakultete i da odmah krenemo da radimo u korporaciji. Zašto? Pa šta znam, ja to volim da kažem i da ograničim nekako na svoje dvorište. Ja sam iz porodice ljudi koji su onih godina radili zauvek u jednoj firmi. Mislim da se to nekako i u mojoj kući prenelo. Dakle, ja nisam iz preduzetničke porodice, ja sam iz tipične, kako vam kažem, komunističko-socijalne porodice. Te nije mi uopšte bilo čak ni na pameti da ja sutra mogu da se bavim nečim svojim. Tako da nakon fakulteta se podrazumevalo da ću krenuti da radim u nečemu što je stabilno, veliko, dugo traje, pruža neke šanse i to je bio moj put. Tako da do... Znači ti si tražila takvu korporaciju? Tako je, tako je. Nije se dogodila slučajno? Nije se dogodila slučajno. To jer je bio... ti si mogla da radiš i u privatnom biznisu, mogla sam, u privatnim firmama, mogla sam, jel? Mogla sam, ovo je bilo nešto što je se podrazumevalo. Nisam mnogo kritički promišljala, valjda, pripisat ću to svojim onako, kako ste rekli, mladim godinama. Tako da nisam mnogo promišljala, to bi išla sam tim utabanim stazama koje su bile nekako u narativu. I jako sam zadovoljna zapravo zbog toga. Jako sam volela... Sećaš li se svog intervjua za posao? Sećam se. Katastrofa. Sećam se i da je bio januar, sećam se da je trajalo više od 5 sati, sećam se da sam povela roditelja. 5 sati je trajao intervju? Da. A na koju poziciju si se javila? Na ulaznu. Na asistentsku u kabinetu, tako da trajalo je jako dugo. Povela sam roditelje da me odvezu, pošto je bilo u pitanju drugi grad. I onda sam ja u jednom momentu ženi koja je sa mnom radila, odnosno prolazila usmeni, a potom i onaj pisano testni deo, rekla da ja samo na sekund moram da se javim roditeljima da im kažem da se ništa nije loše desilo. Da tamo gde su me ostavili, tako je, da tamo gde su me ostavili, da sam ja i dalje tu, samo sam u testiranju. I posle sam naučila, to je standardna procedura u korporacijama koja mislim da mora da se menja, jer je naravno i u vezi sa komunikacijama. Dakle, taj ispitivački proces, odnosno to testiranje, da li je neko, je li mnogo teška reč da kažem podoban za rad? Ne, nije, zašto? Da li je neko podoban, da li je neko podoban da radi u korporaciji, mislim da mora bude kraće, agilnije, brže, sa boljim alatima, posebno u današnje vreme. Ja sam tada popunjavala različite testove koji su u vidu kompjuterske pismenosti, pa sad to traje, pišemo neke mailove, kucamo nešto u Wordu, pravimo tabele u Excelu, pa imamo razgovor, što bi se reklo, jedan na jedan, pa da se tu vidi, pa neka inteligencija. I to sve u jednom danu? Sve u jednom danu, a odgovor mi je došao 4 meseca kasnije, u smislu da je sve u redu, da sam prošla, da zadovoljavam uslove i da li želim da radim. Eto, tako da ono što je... Za ta tužno... 4 meseca šta si ti radila? Jesi tražila drugi posao? Ja sam u tom momentu, pošto sam, samo što sam završila fakultet, ja sam već bila zaposlena, tako da sam radila u jednoj manjoj firmi, ali to je ono što ja volim da kažem, ja se nisam jednog dana probudila i počela da radim svoj posao koji najviše volim i za koji sam školovana, to je evidentno, i za koji ja smatram da je to kao posao mojih snova. Ne, ja sam dakle želela da počnem da radim, da uđem što pre u radni odnos, da bih mogla da se osjećam odrasla, da kao evo završila se jedna faza školovanja. Tako da sam ja već sitno to nešto radila, da kada je stigao taj poziv, naravno to je ovo zašto kažem, nije bilo pitanje, naravno sam se odmah odlučila da pređem tamo, ali je samo tužno to što je i dalje taj način poslovanja i dalje isti. A odpričamo o nečemu što je bilo pre 10 i nešto godina. To mora da se menja. Posle 10 godina provedenih u korporaciji, šta bi izdvojila kao prednost rada u takvom okruženju? Pa ima više prednosti, moram da priznam, i volim da kažem da uprkos mojoj odluci da odem iz korporativnog sveta, da ću ja uvek mladima sugerisati da je dobro da uđu u jedan veliki sistem. Zato što mislim da se i to na početku karijere? Na početku. Ili? Na početku. Dobro. Posle mislim da može da bude samo strašno. Tako da na početku karijere obavezno mislim da mogu se nauče kako da kažem, i to je nekoj, tom nekom načinu rada, obavezama, odgovornostima koje proizilaze iz toga. Prilično smo sigurni tamo, makoliko to nekad delovalo drugačije, pa se mi međusobno tako nešto tešimo ili kukamo na nekim razgovorima. Mislim da je ta sigurnost možda ona što homo sapiensu prija, kako da kažem, i nekako smo ustrojeni jako dugi niz godina, da ne kažem decenija, takve vrste rada. Tako da ta neka sigurnost, resursi,
dostupnost resursa je mnogo veća u takvim sistemima nego u nešto manjima, da ne pričam tek o preduzetničkim, tako da ja bih svima rekla probiti. Bilo bi možda čak i nepošteno sa moje strane, a radim na sebi ceo život da ne budem nepošten čovek i bilo šta drugo. Ja sam bila deo korporacije, donelo mi je mnogo toga lepog i drugu stranu medalje, ali mislim da trebaju da probaju klinci. To bi bila topla preporuka, zato što mislim da će izaći sa veštinama koje će im koristiti jako dugo. Znači, dostupnost resursa, jeste, da neka bezbednost sigurnost. U sigurnom jeste. Okruženju, stabilnost, jeste. Izvestnost, je li tako? Tako velika je, korporacija, tako teško da će tako propasti je. Narednog meseca. No, tako je. Primit ćemo tako platu narednog meseca, tako to je, je ono što tako je dosta važno, jeste. Je li da, za mlade ljude. Pa i velika prilika i velika mogućnost jeste. Da se otvore vidici, da se jeste. Nešto nauči. Da jeste, se jeste, veliki projekti su tamo. Dobro, a druga strana medalje? Pa druga strana medalje, šta znam, ima tog nečeg bajatog. Mislim, evo i ovo što smo pričali pre par sekundi. Ima nečeg bajatog u tom načinu zapošljavanja, ima nečeg bajatog u svakodnevnom funkcionisanju, u tim organizacionim kulturama. Baš sam pre neki dan slušala neke pametne ljude i konstatovano je i u vidu nekakvih istraživanja da nema velike razlike između toga kako je Ford vodio svoju kompaniju pre sad 100 i nešto godina i kako je danas. Manje više su iste strukture. Onaj organogram ili kako se već naziva, to je isto to podele funkcija. Tako da nekako to dosta je tromo. Teško se, ja volim kažem, to je kao onaj kruzer. On krene, a onaj mali gliser se brzo okrene i, što se kaže, provuče se kroz promjene. A kruzer dok se okrene, pa ide, pa da li se njemu uopšte ide, da li oni sa te visine vide da se nekakva promjena desila. Da ne kažem da li postoji neka vrsta arogantnosti. Tako da u tom smislu meni su to mane, to nešto što se nekako odbijanje promjena, nerazumevanje, to visoko mišljenje o sebi, to mora se menja. Jer evo mislim da su nam mlade generacije i rekle pa ne, više nije ono uljuljkano, jao, ako nećeš ti ima ko hoće da radi, pa bit će da više nije tako. Ja sam u svojoj karijeri često sarađivala sa korporacijama, tamo negde davno, krajem prošlog veka i nešto i radila u korporaciji, ako se to tako tada, nije se to tako ni moglo jasne. Zvati, bila je to velika državna firma, to. Danas se zove korporacija, dakle. Jeste. I problem u korporacijama je, po mom utisku, proces odlučivanja. Da, znači, tačno. Dok sve to prođe razne nivoe, dok se na različitim nivoima dobiju parafi, pečati, odobrenja, saglasnosti, prođe voz. Međutim, da. Ako se dublje malo razmisli, drugačije ne može. Pa vjerovatno, da. Odnosno, verujem da može i sigurna sam da može, ali nije mi čudno što je tako, jer sve drugo bi značilo anarhiju, sve drugo bi... To bi bila dva polariteta, jasne, da. Da nisu i potpuno jasne i predvidive procedure, ne bi se moglo upravljati i držati pod kontrolom, tako. Tako je. Nije, ovdje samo nije reč o procedurama, reč je zapravo o nerazumevanju i o zdravom razumu. Dakle, ne sme procedura da upravlja zdravim razumom. Neke stvari mogu apsolutno da se reši i brže, uprkos tome što postoji nešto što je propisano, a ja volim često da kažem, pa ko je propisao? Pa mi možemo i da promenimo ako nam je bolje. Tako da, Nije sveto slovo i da moramo da nađemo neku zlatnu sredinu, koliko god zvučalo kao kliše, da, polarizovano je da je s jedne strane, kako ste i rekli, anarhija, a s druge strane da je ta neka preterana utegnutost. Mislim da moramo malo da se pomirimo sa oba pola, da to nekako i ovi se približe jedni drugima i da nađemo nešto što je zaista efikasno, posebno u 21. veku i sa novim tehnologijama, što se kaže, u ovoj kući su bar tehnologije odvajka da poznate. Nešto 21. vek neke stvari nije promenio. Istina. Naprimjer, radeći u korporaciji, čovjek mora biti jako oprezan. Na jednoj strani mora da čuva svoje radno mesto, a na drugoj strani mora da se čuva od neprijatnosti koje mu mogu proizvesti, pa čak i kolege, zašto da ne kažemo, naravno, to se dešava svakodnevno. Pa nije to tajna, niti tabu, niti smije da bude tabu. A ti problemi mogu nastati zbog zavisti, mogu zbog ljubomore, mogu onako samo razloga sebe. Je raznih, da. Ok, to sve to što se kaže... Jedan naš kolega kaže 30% svog koji radi u korporaciji, kaže 30% svoje radne energije trošim da sačuvam svoje leđa. Pa pošteno.
nisam sigurna baš, možda bi to bilo u medijani, 30% biva i ovakvih i onakvih dana, nekada je 100%, a nekada zapravo nema niče. Pa sve to, mislim imamo ona rečenica, sve što je ljudsko nije nam strano. Dakle, da, ima i tih socijalnih konteksta koji bi morali da se menjaju. Dakle, ne smije s jedne strane biti narativ da smo tim, a s druge strane da je zapravo jedan protiv drugog, jel? Tako da, naravno da nije to kompletan kontekst, ali jeste deo te druge strane medalje, odnosno tamne strane meseca. Ima toga, naravno, ništa sporno. Da, zašto da se pravimo da nema? Ne smemo se pravimo da pače, moramo da budemo, da to adresiramo i da to menjamo opet u procentima ili u skladu onoliko koliko su nam mogućnosti, jer mora, neke stvari su naporne, a ne moraju biti. Kao mlada preduzetnica, dvostruko mlada, mlada i po godinama, a mlada i po stažu. Hvala. Kaži mi, jel možda napraviš ikakvo poređenje između načina na koji si funkcionisala i radila u korporaciji i sada kad radiš u sobstvenoj firmi? U poslovnom smislu, znači u odlukama koje donosiš, u odluci čime ćeš se baviti, šta ćeš raditi, jer... Da. Ima neke sličnosti. Pa iskreno, tu je možda i najveća razlika, jer ja sada upravljam kompletno svojim procesom odlučivanja. Znate ono kako se kaže, sama pala, sama se ubila. Ali mi se dopada činjenica da mogu da donesem sama odluku koja ne mora nužno da bude dopunjena tuđim mišljenjem. Dakle, evo, ja mislim da ovako treba da se uradi. I nije opterećena tuđom ocenom. Tako je. Upravo, to jeste možda najvažnije zapravo. To je ono što je meni falilo. To je ono što sam želela da vidim mogu li ja sama. I volim često se našalim. Htela sam da vidim moju vrednost izvan domena. Znate, ono, ime tačka prezime, pa sad neka važna kompanija ili institucija, organizacija, i onda to, i to je u redu, i to daje neki narativ i neku legitimnost i neku snagu čoveku koji radi. Ali meni je bilo potrebno da vidim umem li ja to bez leđa, ona koja čuvamo nekada, pa nekada ne. Tako nešto. Jeste. Tako da, to mi je zapravo najveća razlika i to mi najviše prija, ali je to, upravo se vratimo i ono što smo govorili, imam utisak da se previše romantizuje preduzetništvo. Preduzetništvo je teško, kao što je radi u korporaciji težak, s druge strane ima svoje prednosti. Tako i preduzetništvo teško je, izazovno, ali s druge strane dozvoljava neke možda slobode onima kojima je to visoko u hijerarhiji vrednosti, a meni jeste. Složila bih se sa tobom duboko i vrlo iskreno bih se složila sa tobom. Ja sam protivnik ovog narativa koji vlada svi možemo sve. Čini mi se da ćemo se tu možda suprotstaviti jedna drugoj, nećemo. Znači, svi možemo sve, svi umemo sve, samo je do nas, samo je do naše volje, samo je do naše odluke. To prosto nije tako. Pa to zvuči lepo za Google meme i za Google quote, da. Otkako je veka i sveta, što bi rekli stari ljudi, 5, 6, 7% populacije je kadro da se bavi preduzetništvom. Verovatno, da. I to je prosto dar kao i svaki drugi. Kao i dar za pevanje, kao i dar za slikanje, kao i dar za pisanje. Prosto svi možemo da piskaramo, ali idiota mogu da napišem, ali idiota onako kakav je napisao Dostojevski. Yes. Slažem se. Evo, ja sam baš u toj fazi. Nemam pojma da li to umem. I mali mi je i vremenski uzorak da mogu to da procenim. Samo mislim da je u vremenu u kome mi živimo, a kako se on uvek kaže, najbolje je vreme u onom u kome se živi, jel? Ajde da kažemo da jeste tako, i neki isto kao pametni ljudi vele da je možda ovo najbolje vreme od svih vremena. Ja evo testiram pa ćemo da vidimo, i neće mi biti sporno da sutra opet, ako me ugostite, dođem i kažem jo, ja se zeznula. Nije mi to baš išlo, provala sam, tako da meni je to baš važno. Ne bojim se neuspeha, jasan mi je da mora se desi, ne bojim se grešaka, grešim svaki dan. Tako da u tom smislu, verovatno da ima utemeljenog u nauci i u istraživanju koliko ljudi može, ja evo volela bih da sam u tih, ali javit ću vam za koju godinu. Ja sam prilično sigurna da ti jesi u toj grupi i da ćemo se mi družiti opet kao sa pričom o preduzetništvu. Ajmo da pričamo malo o ovome što ti radiš. Hajde.
Tvoja tema su komunikacije i marketing. Marketing u smislu... Da, u najširem kontekstu. Da, tako najširem je, tako kontekstu. I sada tamo kod tebe na sajtu pominješ eksterne, interne, marketinške i korporativne komunikacije. Da. Šta je to sve? Kakva je to papazjanija? Jel to ima Bravo. Jedne veze jedno s drugim? Bravo, to jeste jedna papazjanija i nažalost ponekad čovjek mora da se prihvati određenih terminologija da bi one bile uslovno rečene u širem kontekstu jasne. Ja sam... kao neko ko sebe smatra i copywriterom između ostalog, dakle želela budem što jasnija, makoliko je, zvuči komplikovano, dakle to jesu samo komunikacije i sve je to u vezi sa sve komunikacije, ovaj podcast je komunikacije i sve što radimo, ali je nekako neophodno zato što ljudi često pitaju, a šta to znači? Mislim, čime se ti tačno baviš? I onda ja pokušavam da objasnim. Dakle, eksterne interne komunikacije same reči kažu. Ja nisam ovdje profesor, niti bih eks katedra da nekome sad objašnjavam definicije, ali vrlo jasno. Dakle, to komuniciranje izvan svog sistema se naziva eksternim komunikacijama, interne koje postaju izuzetno važne i to me jako raduje, jer u momentu kada smo nekako forsirali razumevanje internih komunikacija bilo je onako malo sluha, a sada nekako izbog ove moje prijatelji koji se time bave i prijateljice, nekako to baš onako hrabro i snažno rade i ovim putem želim i da ih podržim. Tako da interne komunikacije su strašno važne unutar kompanije zato što ih to jedna važna ciljna grupa. Ne usuđujem se da kažem da je najvažnija, jer nekako onda imam utisak kao da se stalno nešto razvodnjava, kao da nešto merimo. Pa sad ako kažem da su mi klijenti važni, to sad znači da mi moji zaposleni nisu važni. Ne radi se o tome, ali posebna pažnja mora se tome posveti. Marketinške komunikacije su zapravo sve ono što ima veze sa advertisingom i promovisanjem jeli, proizvoda i usluga, a korporativne su taj neki krovni pojam koji obuhvata unutar takvih ekosistema bavljenje internim i ekstremim pa i marketinškim komunikacijama. Tako da je meni samo ideja bila da objasnim ljudima da sam im tu na usluzi, ako umem da im pomognem, da zapravo taj ceo jedan krovni pojam komunikacija koji se razdeljuje u nekakve pilare, možemo zajedno da radimo. I mislim da sam uspjela zapravo, makoliko, a fenomenalna vam je reč, zvuči kao papazjanija, jer pojednostavljivanje mi je, naišla sam na nerazumevanje. I onda kao, pa ko veli, ajde, evo da ja napišem ovo, pa evo, možemo možda i da razjasnimo. Da, da, nije loše da razjasnimo. Tako je. Šta su dobre komunikacije? Kako bismo to mogli da definišemo i da li imaš neki primjer i odmah da ti kažem, slobodno možeš da koristiš primjere punim imenom i prezimenom, možeš da kažeš brendove, to ovdje još uvek nije zabranjeno. Pa i nema potrebe. A biće. Tako je, sve je na kraju... Još smo mi mladi. Tako je, osim je na kraju kapitalizam, to smo naravno, birali. Tako da, naravno. Dobre komunikacije, kako sada kažem, za mene je uvek jasno dobro formulisana i iskrena poruka na kraju dana najbolja komunikacija. Može li se ona stilski utezati sasvim jasno, ali otuda stručnjaci iz tih domena kao što sam ja i mnoge moje druge divne kolege, jer nasuprot toga loša komunikacija je kada se laže i kada se komplikuje ono što ne treba da se komplikuje da bi se zvučalo nekako pametno, autoritativno itd. Znači prva osobina dobre komunikacije je iskrenost. Pa ja bih to uvek rekla i to ne znači ona banalizacija, kako da kažem, nije to ono kao u privatnim odnosima kad ti zapravo ne vladaš svojim emocionalnim statusom pa si ti sad kao večno iskren i ne znam da to povređuje druge ljude. Ovdje se govori o intimnom dubokom poznavanju sebe i osjećajem da si ti sa tim u redu, to sam ja, naravno neću biti nepromenjiva kategorija, da bi napredovali moramo izvesno da se menjamo, ali ta neka iskrenost prema sebi i razumevanje sebe kao korporacije, kao pojedinca, lakše se komunicira s polja. Tako da u tom smislu primjer koji mogu sad ovako da kažem, a simpatičan je zapravo zato što kombinuje ovo sve što smo malo prepomenuli, je brand finesa knjige. Ne znam da li ste ispratili u prethodnom periodu, imaju jedan ciklus u kome se urednica javlja, ali nisu sad one uobičajene, kako kažem, klišeirane teme, nego sećam se jednog velikog naslova koji je onako bio sjajan na njihovom Instagramu, koliko nas je blam kurirskih službi. Mm-hmm. Nekako to je dobra komunikacija, šta se desilo? Dakle, adresirana je realnost, imaju izazove sa kuririma. To posljedično vodi do nezadovoljstva klijenata. Klijent, iako razume da je ovo, kako bismo ga to biznis zvali, podizvođač, dakle neko pruža uslugu
brendu koji ti voliš da bi ti doneo nešto od tog brenda, ti se i dalje ljutiš na brend. Počinje se javlja jedna nelagoda, jedna neprijatnost, jer ja svaki put moram da vodim bitku sa nečim što bi trebalo da mi bude lako dostavljeno, lako da mi je to sve prihvatljivo. I onda se u tom momentu oglasila urednica Finese i jako lepo to objasnila, sa vrlo onako iskrenim. Već u samom naslovu se vidi ta iskrenost u neformalnom, jer koliko ljudi znamo, uopšte kompanija koja bi rekli ili koristili tako neki žargon, kolokvijalno, kao koliko nas je blam, vjerojatno bi to pakovali u neko, koliko nam je izazovno da vam dostavimo knjige. Mimo naše kontrole. Tako je, taj jedan kratki, kako se kaže na Instagramu, karusel, kada prevlačimo fotografiju s desna na levo, jako je iskreno, jasno, pojednostavljeno. Šta je rekla, molim te, prepričaj. Pa, kako da kažem, nekako sve vreme se zapravo objasnilo zbog čega to nastaje. Dakle, da oni ne mogu mnogo da kontrolišu određene ljude. Znači, nisu to bili izgovori, ne bih sada da parafraziram, a lakše bi bilo da kao imam telefon da pročitam, jer ne želim da kvarim komunikaciju koja je sjajna. Tako da preporučit ću da pogledaju vaši slušaoci i gledaoci. Šta si ti tu videla kao sjajno? Videla poruku sam, ili poruku. Način na koji je ta poruka? I poruku i način i zapravo razumevanje s kakvim izazovima se susreće i vaš klijent. Dakle, nije ovo vaša boljka samo, nego je opšte, dakle, vaš brend trpi zbog nekog drugoga, samim tim trpi i vaši kupci, način komuniciranja, iskrenost. Dobro, tome, a da li je barem za sekund jedan delić uzela u zaštitu tu jadnu decu koja za 200-300 dinara treba jeste. Da šipče po snegu i jeste. Po kiši? Nije bilo, uopšte nije bilo, nije ton bio ljutnja. Ton je bio razumevanje da mora... Situacije. Tako je, ali jako važna stvar, da ne smemo da se pravimo gluvi da problem postoji. To je onako kad svi kažu ne, ono slon u prostoriji, mi se svi pravimo da nema slona. Ja mislim da je ovo izuzetno važno, zato što je, tako su zaštitili negde svoj biznis, a drugo, pošteno da kažem, treba više o toj plati da brinu oni koji su zaposlili te ljude, nego neko ko koristi usluge... one koji su im ponuđene i za one za koje su vjerojatno i platili, sasvim izvesno. Tako da baš preporučujem to da pogledate, jer ima i drugih stvari koje nisu u vidu nekakve vrste saopštenja. Ovo može da se tretira kao krizni PR, u smislu oni su htjeli nešto da kažu. Ima i drugi stvari u smislu šta je urednički posao. Pa potom zašto su knjige skupe? Mislim, to već sam po sebi, znači, to neko jako mudro radi i ovim putem, što se kaže, želim da im aplaudiram, jer adresiraju stvari koje bole njihove kupce. Tako da zašto su knjige skupe, pa objašnjavanje koliko ide autoru, koliko je košta štampanje. Jako, jako lepo, ali imenom i prezimenom. Ne iza brenda Finesa. A reci mi, zašto bi izdavač objašnjavao zašto su knjige skupe? Pa osjeća taj neki narativ koji postoji i ja mislim da se na to ne treba praviti gluv, nego naprosto objasniti ljudima. Ljudi ne znaju kako funkcioniše ta industrija, žele da objasne zašto su odlučili tu vrstu cijena. Mislim da je to ok, da je ono transparentno. Zašto živimo ovako kako živimo, evo da vam pojasnim. Zato što naravno odluka uvek može da bude po dobro, to mi želimo. Mislim, rečenica može bude ta, zato što nam se može. Ali to nije okej. A već postoje, znači neko o tome priča, imam ja situaciju baš na konto toga kada osjetiš nekako tržište, dok je trajala ona sumanuta godina kada smo svi bili zaključani po kućama, pa kad se nekako malo to sad opustilo, gradom je nekako proletela, pa i Srbijom, jedna poruka koja je bila vrlo onako simpatična, koja se ticala tadašnjeg mog poslodavca i da li je sada ta sorta virusa kupljena od strane tog poslodavca. Ja sam tu uvidjela strašnu, strašnu priliku. Toliko mi je to bio, kako da vam kažem, ono, znate kad prepoznate, ne, ja sad ovo moram da uhvatim ovaj talas. I moram da kažem, posle nekoliko, kako kažem, zalaganja za tu ideju, naravno dopušteno mi je da to odradim, i na LinkedInu sam pustila taj jedan post koji je odjeknuo baš zato što smo uspjeli da se iz tog nekog strogo korporativnog narativa prikažemo kao neko ko živi normalnim životom, kume da se našali. Šta si napisala? Napisala sam da nije istina, ne bavimo se sezonskim biznisima. Ljudi koji znaju gde sam radila i kako znaju zašto je to stvarno bilo jako dobro. Mogu da sednem ovde pred vas i da ovako to izgovorim, zato što neću da glumim lažu skromnost. Jako sam ponosna što sam zapravo
uhvatila taj momentum, što je naravno neko imao sluha da mi dopusti da imam, da snosim odgovornost za to. Tako da je to neka od najvažnijih stvari kada zapravo ne pravim se gluvana i slepa. Znači, nije mi sve jedno što je slon u sobi. Dakle, osjetila sam tržište, videla, znači, cela zemlja je to dobila, stizalo meni iz različitih krajeva, em zemlje, em sveta. I mislim da je to dobro, uhvatiti se na taj narativ kada čujete da vaši klijenti, saradnici, partneri o nečemu govore. Ma koliko da vam je neprijatno, u smislu može da bude jako nelagodno govoriti o cenama knjiga, o tome kakve izazove imate sa svojim podizvođačima, ali mene to nekako raduje. Mislim da je to prava komunikacija, da to uklanja prepreke. Potpuno se slažem sa tobom, ali samo onda ako tvoje tržište to želi. Ako tvoje tržište traži tu informaciju, onda je treba plasirati. Tako je. A ako te niko ne pita, ti da objašnjavaš svoje poslovanje. Tako je. Pravilo PR-a je ne praviš žarište tamo gde ga nema. Znači, to je prvo pravilo PR-a, u smislu sačekaš da vidiš malo da li će taj, ako dimi, da sačekamo, možda će da prestane. Tako da je to dobar savjet. Poruka za moju Marijanu u režiji, da zapamtimo ovaj citat, bit će nam dobar kao naslov. Apsolutno, što se kaže, moje znanje je vaše ako mogu da doprinesem, ali to vam je prvi savjet. Znači, ne reaguje se odmah na prvu. To vratno ima i u interpersonalnim odnosima. Ne mogu kažem, mislim, manje reagujem burno u profesionalnom smislu, ali da, ne pravi se žarište tamo gde ga još uvek nema. Nema potrebe do što ste vi rekli objašnjavati nešto što apsolutno nije postavljeno kao pitanje. Tako da samo ovako mnogo slušajte svoje prijatelje, saradnike, partnere, konkurenciju. I reagujte na sve što primetite adekvatno. Da. Bravo, tako je, u kontekstu i smerom. Tako je, u kontekstu i smerom. Super. Ova lepa priča o ovom PR-u koji si napravila u vreme korone, smemo li da stavimo link ka toj tvojoj LinkedIn objavi? Može, naravno, zato što je izašlo, ispratili su neki mediji, neki prijatelji iz medija koji... Ja se sećam o čemu se radi, ali tako je, imate link u opisu, pa pogledajte, bit će vam zanimljivo. Jako sam srećena, to je neki mali štreberski momentum, jer to se otprilike zove newsjacking. Znači, kada se nešto dešava, kada onako kao osjeća se, pomera se tlo među populacijom, tad treba dobro reagovati. I Ikea je, recimo, za tu vrstu komunikacije. Ako otkriju neku novu crnu rupu, oni odmah stave crni tanjer i onda ga povežu ga. Tako da to uskakanje u trenutne tokove je mnogo važno, zato što pokazuje zapravo razumevanje, ne robotizovanost, nego svi smo mi deo neke zajednice i treba da je osjećamo da bismo mogli da radimo dobro svoj posao. Tako da nadam se da će se ekipi svideti. Kada se desi neka ozbiljna tektonska stvar, mm-hmm, tektonski neki poremećaj i odreaguje se tako snažno kao što si ti odreagovala, mm-hmm, u ovom postu koji smo malo pre pominjali, to je, da kažem, ima jednu svoju težinu, ima svoju vrednost i to je okej. Ali srećom ne dešavaju se svaki dan tektonski poremećaj i ne može se svaki dan tako reagovati snažno, znači impresivno, da onako svi zaneme da kažu wow, vidi šta je uradila. Ne, to bi bilo strašno da je tako svaki dan. Srećom da nije tako. Šta je ono što je dnevna komunikacija koju korporacije treba i trebali uopšte na dnevnom nivou da komuniciraju sa bilo kime, sa kolegama, sa spoljnim svetom, sa dobavljačima, sa kupcima, sa kime god? Ono što mogu da kažem negde, posebno kada je interna komunikacija u pitanju, jer odatle ću krenuti, jer to mislim da je potrebno svakodnevno. Toga nikada nije malo i pod tim ne mislim usiljeno. Naravno, i neka ne uzme svako u bukvalnom smislu da je to na dnevnom nivou, da mora baš, ali mora često i mora u ovom, kad se kreće sa internom komunikacijom, moralo bi što onako da se eksplozivnije uđe u to, jer interna komunikacija strašno znači ljudima koji su tu zaposleni, ona ne treba da bude čista informativa, nego treba da postoji neki narativ brenda u kome radimo, da se nekako to više približava ljudima i da bi bilo pitki, jer mnoge korporacije su tek koje se bave tim terminom realnim biznisom, nisu se mnogo bavile brendom per se, nego oni rade, naravno postoji neki brend, ali brend je mnogo važna stvar. I što bi se rekao, to ove od najvećih korporacija koje, naravno, proizvode neke proizvode pa i usluge znaju. Tako da u tom smislu svakodnevna komunikacija van kompanije ne mora nužno. Ne mora, ono što se kaže, nemojte na silu. Tako da nema potrebe. Ali znajući kako korporacije funkcionišu na dnevnom nivou, što se kaže, baš imam iskustva, uvek se tu nađu neki zanimljivi projekti koji samo moraju da se prevedu na jezik običnog čoveka. I onda oni mogu da daju neku vrednost. Jer na kraju dana
komunikacija služi da bismo imali nekakvu vrednost, ne nužno materijalnu, kao i ovaj razgovor je razgovor za dušu, dakle on ima vrednost. Tako da u tom smislu korporacije ne treba da se opterećuju da je to svakodnevna komunikacija, ali ne smiju da idu u onu krajnost gde onda oni sve uzimaju zdravo za gotovo. I najveći izazov moraju, ono što sam rekla, da prevedu svoje narative, svoja pripovedanja na jezik koji razume njihova ciljna grupa. I to je najveći izazov, recimo, sa CSR-om. To su te teme koje umeju da budu dosta, iako imaju jednu sjajnu podlogu, jednu sjajnu nameru, one budu dosta onako krute. Treba im mnogo prevođenja, bukvalno prevođenja, znači da se nalaze neki konkretni sinonimi. Ne nose emociju u sebi. Pa da li je paradoksalno, gotovo je oksimoron, one se i rade zbog emocije, ovakve ili onakve, ali izostane. To mi je bio najveći izazov, recimo, u korporacijama, posebno sa tim, zato što i nekako i neka ta legislativa se uključi. Zato što su provocirane obavezom, a ne konkretnim događajem ili konkretnim impulsom koji je na strani onog ko kreira komunikaciju. Pa razumem, dobar uvid, da. Zapravo da, nekada jeste obaveza, ali ja želim da verujem da je nekada stvarna potreba za tom nekom društvenom odgovornošću. Pomenula si par puta brand. A jeste, brand šta je super. Brand? A brand je sve. Brand je svuda oko nas. To su neke, ovdje ću se naravno osvrnuti na ono što držim i na svojim radionicama, jeste, oslanjam se opet, kao što sam rekla s početka ovog našeg razgovora, na neke pametne ljude. Tako da u tom smislu brand je jedna lepa stvar koju smo mi nekako iznedrili slušajući jednog vrlo poznatog i jako pametnog gospodina Junga, koji je govori o tim arhetipovima kao zajedničkom narativu, odnosno tom nekom zajedničkom imenitelju koje svi mi ljudi imamo u svojoj nekoj podsvesti. To je nešto što smo nasledili tako evolucijom i to su prepoznale naravno sve ove velike kompanije koje igraju na kartu brenda. Dakle, to je ta neka emocija koju proizvodi svima nama gotovo ravnomerno i istim, kako ga kažem, istim narativom i istim intenzitetom. Dakle, mi prepoznajemo kad je neko heroj, mi prepoznajemo kad je neko ljubavnik, mi prepoznajemo kad je neko buntovnik, kad je neko mudrac, kad je neko nevinašce. To je isto jedan od brand arhetipova, ima ih 12 i ja njih volim da koristim, pošto je to alat u marketingu i alat koji koriste velike kompanije, volim da ga koristim i za lični brand. Jer ja verujem stvarno i neki teoretičari brenda kažu da svi mi jesmo brand, a sad kakav? E, to je nezgodno. I brand uvek postoji, to mi je važno i na tim i radionicama i na predavanjima, brand postoji bilo da mi njime upravljamo ili ne upravljamo. Ovo neupravljanje je loše, jer onda može da nastane i anti-brand, a to baš nije cool. Mislim, može da bude vrlo izazovno. Tako da brand je sve. Naš razgovor je evo jedan brand. Vi ste brand koji za sve ljude koji vas sve ove silne godine znaju sa svim vašim dostignućima. Tako da samo je važno upravljati i meni je možda najizazovnija stvar kada ljudima objašnjavam, a sve vreme smo se i nas dve doticali, danas mora da se da vrednost. Jer onda u suprotnom postaje ono hvalisanje. Jer to je zapravo najveći izazov kod ljudi. Nisu sigurni da li se nešto radi iz brenda ili iz pukog hvalisanja, kao i CSR i sve drugo. Ali znaš što meni tu nije jasno? Mm-hmm. Brend se, korporativni brend, okay, se recimo, bar onakvi kakve ja znam i ono što ja smatram dobrim brendom, to se stvaralo godinama. Yes. U pozadini toga nije bila prva tačka komunikacija, nego je prva tačka bila proizvod, usluga, yes, yes, šta god. Tako je, tako a komunikacija je samo tome doprinela. Yes. Međutim, danas imam utisak i ti ćeš mi reći koliko se varam, da se brand gradi ni na čemu. U pozadini ne stoji ni dobar proizvod, ni dobra usluga, ni dobra priča, ništa, ali... Razumem. Mislim, volala bih da mogu da vas demantujem, ali ne mogu, nažalost. Da, idealna okolnost, za mene jedina prihvatljiva, jeste da su usluga ili proizvod ono što govore da jesu. I to je jedini ispravni, o tome i teoretičari i marketinga i komunikacija i brenda i svih srodnih oblasti govore, to je možda na tragu i anti-brenda, ne postoji
dobar temelj, znači ako ne postoji dobar temelj, ne možemo ni da imamo dobar brand, jer koliko god da to prolazi u nekom momentu, ja duboko verujem i svedočili smo, vrlo brzo se raskrinka. A posebno danas u ovim silnim društvenim medijima, pa taj kolaže, a vratimo se na ono što sam rekla da je to nedopustivo, vrlo brzo se to sazna i posledice umeju da budu prilično velike. Tako da imali smo i onih raznih situacija sa prevarama i u nauci, sa prevarama uopšte u tim nekim poslovnim kontekstima. Tako da da, ja i dalje želim da verujem da brand nastaje prvo na osnovu dobre usluge i proizvoda, a onda s komunikacije dolaze da to oplemene. Neka bude to termin. Vidi, draga moja, moram da ti sada... oponiram, naravno, jer se to tako kaže. Tako je, pa nisam došla što se kaže da zborim, samo tako da Kad su u pitanju, korporativni brendovi, recimo da bismo se tu složile, ali kada su u pitanju lični brendovi, mi imamo, svedoci smo, svaki dan to vidimo i na televiziji, i na internetu, gde god, da postoje brendovi za kojih ne stoji, po mom utisku i po utisku mnogih mojih istomišljenika, ne stoje nikakvi značajni rezultati, nikakva postignuća, ništa. Prosto ljudi su bili dobri s marketingom, yes, napravili su dobar brend, a iza njega ne stoje nikakve vrednosti. Pa to je čista kako zloupotreba. To da, zloupotreba. Čista zloupotreba, nema šta, da, opet kažem, sve je na nekoj... Ali kako to prolazi? To je problem, mislim. Pa, znate šta, ja nemam sad neki univerzalan odgovor na to ili možda neki koji bi to objasnio van toga da nemamo kritičko razmišljanje, mi nemamo to razvijeno. Mi vrlo brzo... ajde kažem, žargonski, mi padnemo na priču, ne preispitujemo mnogo, ne pravimo razliku između toga, između doslednosti i obećanja koje daje taj neko i da li se to izvršilo, realizovalo, pokazalo. Opet kažem, za mene je to zloupotreba, postoji, ali je neophodno imati kritičko razmišljanje i razumeti da su kontekst, mera i vrednost koju neko daje tri ključa za razumevanje da li je pred vama neko koji ima lični brend i za koga stoje neka dela, integritet, dobra dela i integritet, ili je neko koji je prevarant. Nema drugog termina i tome treba stati na put, ali kritičkim razmišljanjem. Znači, mi kao korisnici smo postali rečju površni. Pa jesmo. Plitki. Pa oba termina, nažalost. I mislim da nas to inače puno košta na svakodnevnom nivou, valjda i ta količina informacija i svega, volimo da se iz toga krijemo, previše svega, ne mogu o svemu da razmišljam. Pa ne, samo malo razvijanje kritičkog mišljenja. Nemoj ni da razmišljaš o svemu, tu i nije poenta da razmišljaš o svemu. Isključi, napravi selekciju. Jeste, i možda najvažnija, a zanemarena osobina jeste slušanje. Mi često ne slušamo, a po tim ne mislim samo ono što vam, kako kažem, ulazi u ovaj slušni aparat, nego osjećaj, mi komuniciramo i fizički i mi to zanemarujemo, kako da kažem, posle određenog momenta jasni su signali da li je neko bio prevarant u tom ličnom brendu, jel? Ja čak i ne volim to da zovem lični brend, meni je to puko samo hvalisanje i puka samo promocija koja nema nikakav kontekst zbog čega sad imam tu informaciju o tom nekom, nemam vrednost koju sam mogla da izvučem iz toga, a da ne kažem o meri. Pa nije sve, kako kažem, ne mora se o svemu hvaliti, o sve prosuti na sto, jer treba dozirati da bi imali zapravo razliku. Tako da neka ljudi samo kritički razmišljaju i mnogo, mnogo slušaju. Čudno će zvučati i očima. Neće čudno zvučati, i stomakom, da, neka bude taj neki unutrašnji osjećaj. Kako se gradi brend? Da li se brend gradi pričom ili se gradi delima? Pa ja, i za korporacije i privatne. Pa ma delima, ja sve vreme, kažem, komunikacija dođe kao neophodan alat da se da vrednost. Jer ako radimo nešto, a niko o tome ne zna, ne radi se o tome da sad neko mora da zna bez razloga, nego ako to ima neko utemeljenje, ako to može da privuče veću jednu kritičnu masu koja može da pomogne u nekakvim promenama, u nekakvom napretku, zato mora da se govori. Ali da, apsolutno, iza brenda, stvaranog brenda, mora da postoji ozbiljan temelj, ozbiljni razlozi, ozbiljno, pa reći ću, darivanje, jeli, tu gde živimo i radimo. Tako da,
Ne znam više šta bih rekla u tom smjeru, a da, da kao i našim slušalcima i gledalcima bude nekako jasno, jeste da, da moramo da budemo dobri ljudi, da to dobrim delima pokažemo, ne samo da pričamo. Mislim, mogu svašta da pričam. I bilo bi lepo da svi budemo takvi. Pa, to što ti danas zoveš ličnim brendom, i ne ti naravno, ne, ja, nego što je uopšte poznato da se zove ličnim brendom, se nekada zvalo autoritet, integritet, znanje, obrazovanje, lepo vaspitanje. To je nekada, to su nekada bile bili elementi, to su bukvalno koji se danas jednom rečiju zovu lični brend. Sve što ste rekli je apsolutno to. Mogu da dopunim da je, da je najpre potrebna ta samosvesnost, to duboko i intimno poznavanje sebe i ono što smo i svoje vremena u prethodnim minutima i rekle, da smo mi u redu sa tim i da ne treba da sebe gradimo na osnovu nečega što je kao poželjno. Jer mi nikada ne možemo da budemo nešto što nismo i nema potrebe i ne treba da gradimo brend tako da bi se svima dopali jer je to kontraproduktivno. Budemo onakvi kakvi jesmo, a po tim stvarno mislim opet, naglašavam neke banalnosti samo da bi smo bili jasni u tom smislu. Dakle, stvarno moramo da imamo ozbiljno dobra dela da bismo mogli nešto da zovemo ličnim brendom. Sve ostalo je, opet kažem, jednostavno prevara i to... Ne treba ništa, ne treba dalje obrazlagati. Tako da, znači treba da pravimo razliku između ličnog brenda i opšte popularnosti koja tako postoji, je, to tako nije ista je. Stvar. Nije. I Bogu hvala što nije. Odlično. Lični brendovi, popularnost, društvene mreže, tema koju ne možemo zaobići. Ne može, da. Influenceri su verovatno najveći lični brendovi koje poznaje današnji svet. Kako ti njih vidiš, kakve su te priče, kakvi su naši influenceri u odnosu na recimo influencere iz sveta, odakle je sve to i došlo, imali neke razlike, jesu li naši, i može li svako postati influencer, to je meni jako bitno. Pa evo, lako. Ja bih mnogo volila da budem influencer. A, pokažu da niste. kako smo došli do toga da niste? Hajmo ovako, najpre, influenceri uopšte nisu svi primer ličnog brenda, dakle, mnogi od njih zapravo nemaju tu određenu vrstu temelja da su oni u redu sa onim što jesu i zato dobijaju taj neki prizvuk pa bilborda. Mnogi influenceri su kao OOH, kao out of home advertising, u smislu sve može. Fali nam integriteta kod, joj bit ću stroga, ali kod nemalog broja influencera. Ja razumem da je to posao, ali opet kažem kontekst, mera i vrednost. Posebno zato što i oni bi trebalo da nastupaju i sa pozicije ličnog brenda. Ne mislim da ih svi imaju, iako imaju to ono što sam rekla, pa neki imaju i anti-brand. I mislim da bez obzira što oni imaju, što su pod svetlima i pod budnim okom javnosti, to ne znači da ste lični brend. Znači tu može bude i puno samohvalisanja, što opet apsolutno nema nikakvog znaka jednakosti. Influenceri su koristan, joj glupo bi zvučalo, ali koristan alat. Oni okupljaju određenu kritičnu masu, ima sjajnih kreatora sadržaja, onih koji razumeju kontekst gde se nalaze, razumeju svoju ciljnu grupu, imaju nekako strategiju nastupa. Meni prečesto imam utisak da fali jer ne mogu naravno znati kako svako od njih realizuje svoj biznis model, ali tačno se vidi nedoslednost i to ume da mi smeta. A opet moram da kažem, i opet, ne znam, eto, bit ću stroga, ima nečeg voajerskog malo u svemu tome i ne dopada mi se. Mislim da može da se kreira sadržaj i vrednost bez toga da svoj život daješ kompletno na dlanu. Ok, neko izabere taj put, ja mislim da je taj put opasan i da taj put može da donese dugoročno više štete nego koristi, ali... U redu, svako bira svoje. Ali ovi stručni influenceri koji se bave određenim temama, tehnologijom, automobilskom industrijom, ovi što kreiraju zapravo, ovi mali brendovi kojih ima puno u ovoj zemlji, koji su isto tako neki preduzetnici ili zanatlije, koji to koriste samo jedan od, jer mnogo se često pravi greška šta je reklama zapravo, to je jedan od kanala komunikacije su društvene mreže. Tako da ima, može se naći svašta, ali mislim da nam treba nekako bolje pozicioniranje svih tih influencera i da se isto odvoje oni koji nisu stvarno dobri, nego privlače pažnju na to, zbog te ljudske potrebe da mi malo gvirnemo
kao pop Ćira i pop Spira, pa njihove žene da gvirnu sa prozora. Tako da u tom smislu mislim da to mora da se nekako malo dostojanstvenije uredi. Što mi se sviđa taj izraz. Milo mi je. Baš mi se sviđa taj izraz, mislim da je prava. Mislim da baš odslikava, pogađa suštinu. Influenceri sa najviše pratilaca kod nas, mm-hmm. po mom utisku, privlače nekritičnu masu, nekritičnu grupu ljudi. Da. Vrlo često jako malu decu. Sad sam htjela to da kažem, da, nekritičnu masu, ne zato što ne žele da kritički promišljaju, ima i takvih naravno, jer i to je neka veština koja se uči, nego upravo zato što su u pitanju deca, oni još uvijek ne umeju da razluče određene stvari, ovo izgleda jako primamljivo, taj sjaj, taj glamur, to sve, to lagano. Mislim da je to loše, da to tako daje loš primjer deci, ali opet kažem, ima onih koji pokazuju pravu stranu i biznisa, pravu stranu života, jer ja nisam jedan od onih ljudi, prosto nisam ta osoba koja ne veruje da postoje opšte vrednosti i da postoji objektivno dobra i objektivno loša stvar. Dakle, postoje, samo smo mi rešili iz nekog razloga da to nivelišemo i da to nekako zanemarimo, tako da postoji objektivno dobar sadržaj i objektivno loš. I sad desi se, nažalost, ne da je taj objektivno loš sadržaj da. Veoma često zavodljiv, da. Primamljiv. Da, jest. I tu sad je pitanje šireg društvenog konteksta i mislim da tu ima veze i sa obrazovanjem i sa našim, kako da kažem, školovanjem i šta mi tu učimo i kako učimo. Mislim da treba ozbiljna reforma svega, jer ovo za sad zvuči samo onako kao nekako jeftina zabava. A šteta. Mislim, svi ovi kanali mogu naravno se iskoriste na mnogo bolji način. Pričali smo o tamnoj strani meseca i onoj drugoj i svega, tako i ovo ima, samo nekako mi se čini da smo malo previše okrenuti ka tamnoj strani meseca. Moje godine će mi dozvoliti da kažem da ne samo da je to štetno, nego je vrlo, vrlo, vrlo opasno. Ja moram se složim s vama, ja sam pre neki dan izgovorila i pred mojim prijateljima kako me ponekad iznervira mama, zato što se ja sećam 90-ih dok je ona čupala kablove mom bratu i tati i gasila osigurače da oni ne igraju igrice do kasno u noć, i neki izazovi koje, odnosno neke rečenice koje ona tada iskazivala, a da je smatrala izazovnim ili su u buduće problematičnim, ona nažalost beše u pravu. Ta briga o opštem stanju koje ona imala kao majka, mislim i danas, nekako je u pravu i budu nekako... Iznerviram se kao kako je moguće da je znala pre 25 godina ili kako, ali da... mislim da imamo još prilike da malo povučemo ručnu, što se kaže, ali nije baš sjajna situacija. Ali ko da povuče ručnu? To je veliki problem. Mm-hmm. Znači, puni su nam mediji ovakvih priča u kome neko odgovorno i kritički kaže ovo nije u redu, mm-hmm. ajmo da povučemo ručnu. Mm-hmm. I onda nam se savjetuje, ne znam, roditeljima da rade ovo, da ne rade ono, da razgovaraju sa decom tamo ovamo. Mislim, to su sve, da kažem, gluposti. Po mom utisku, okay. To su sve gluposti. Da. Odgovornost za društvenu scenu, odgovornost za izgled društvenih kanala i interneta snose korporacije. Tu nikakav pojedinac i tu nikakav zakon, po mom utisku, nikakav propis, ni jedne države neće rešiti problem. Korporacije su te koje vladaju ovim svetom i korporacije su te koje to dopuštaju. Nažalost, to je tako. Da, što se kaže, da, ovo je i tema koja bi bila i sam podcast za sebe i mislim da bi bilo super da je to neki kao okrugli sto, da ne kažem ovaj... četvrtasti. E, ajde to da napravimo. To ne to bi bilo loše. Dobro. Treba, zato što mislim treba o različitim uglovima pogledati, da se stave neke ideje na sto. Mislim da je to izuzetno važno. Meni je posebno važan taj neki, kao naš kontekst ovde. Strašno mislim da je važno da se bavimo svi tu gde živimo, da probamo da živimo najbolje moguće, a da ne zanemarujemo i okrećemo glavu za one stvari koje nam ne prijaju. I to je ona čuvena rečenica, apsolutno ne aludiram ni na što, nego kao i neke druge koje smo pomenule, a da su kontekstualne, pa kao promenite kanal. Pa ne. Nije o tome reč. Nije o tome reč, nismo se razumeli. Tako da u tom smislu imamo mnogo prostora za poboljšanje i za razumevanje, i to ne znači nužno da je sve
kako kažem, da sve treba zabraniti, treba samo čuti malo i neke druge uglove, jer očigledno da nam ne ide baš nešto dobro. Ne radi se o tome zabraniti, mm-hmm. tu se slažemo, mm-hmm. ali ne treba favorizovati. Slažem se. No. Znači, ne treba isticati, ne treba, oni koji imaju odgovornost i koji imaju snagu, ne treba da podržavaju ono što objektivno nije u redu i oni sami znaju da nije u redu. Kao što rekoh, ja stvarno mislim da postoje objektivno dobre i objektivno loše stvari. Objektivno dobre osobine, objektivno loše osobine. Ovo je objektivno lepo, ovo je objektivno ružno. Ja stvarno verujem u to. Ne marim što se nema kaže. Nema tu šta se veruje, to je prosto tako. Prihvatam i drugi kontekst i ostalo. Ja kažem, mislim da nam je valjda ta relativizacija, da ne postoji objektivno ovo, dovelo do malo... u društvenom smo kontekstu u kome to nije nam ispalo onako kako smo se očigledno nadali. Nije ispalo dobro. Tako je. Prosto nije ispalo dobro i preti da ode u nekom pravcu u kome ne bismo želeli, ali kao što si rekla, to je ovaj tema za jednu čitavu emisiju samu za sebe sa zaista ovaj... Mislim da nam treba neki tako skup ljudi, mislim da ih imamo jako pametni. I neki pametni sociolog koji su od... i neki da, psiholog. I da vidimo šta nam je činiti. I neki pedagog. Pa, apsolutno sve, sinergija struka i ta multi... kako da kažem, ne kulturalnost u tom smislu, nego sad mi pobjegao mi je termin, ali u tom smislu ta neka multidisciplinarnost bi to bila, nam je izuzetno neophodna i mislim da drugačije i ne može da se radi. Ako svako gleda svoju vašticu, kažem, bit će da imamo dovoljno uvida da nije baš dobro. Ne treba svako da gleda svoju bašticu, slažem se, ali u krajnjoj liniji svako treba da radi po svojoj savesti. Istina. Pa sad, znači, nemam pojma, ja ovaj... Da. Radim kako znam i kako umem, to se ne dopada stotinama hiljada građana, ali onoj grupi građana koje se dopada, to je sasvim okej, okay, to je sasvim u redu i ovaj, to je svako radi ono što ume i kako misli da treba. Jeste, apsolutno. Ono što ćemo se složiti i ti i ja ovaj sada posle ovog filozofskog neplaniranog i nedogovorenog dela, složit ćemo se da je značaj influencera danas ogroman značaj za brendove. Kako vidiš njihovu budućnost? Da li to raste, da li se to drži na nekom optimumu? Pa ja mislim da raste, najpre mišljenje zasnivam na nekim istraživanjima, jer kao što sam rekla, istražujem, gledam, učim, informišem se, raste. Mislim da raste iz prirode primamljivosti takvog života. U inflaciji smo tako, tih zaposlenja, ako tako mogu da ih nazovem, nisam sigurna da je održivo, ali je činjenica da oni imaju svoju ulogu i oni su jedan, zato sam i rekla u jednom momentu, oni jesu neka vrsta kanala. Ali da li su korisni svim brendovima? Ne, nisu, apsolutno. Ima mnogo brendova koji ne samo da li su korisni, nego nisu im, nema potrebe, što kao. Tako da ne treba ništa forsirati u tom smislu, bilo je takvih nekih naznaka. Tačno se vidi da je usiljeno. Nema potrebe, nije to taj kanal i mislim da dolazi iz toga što se marketing iz nekog razloga sveo samo na kao digitalni. A postoji naravno i drugi neki alati i okolnosti i mogućnosti koje mogu da se koristi, da se nekako i ta strategija nastupa i prikazivanja to čime se vi bavite pokaže. Ja volim influencere, u smislu volim ideju, ali nisam sigurna mi se uvijek dopada realizacija i nekako... Ja i zagovaram onaj deo informišite se o influenceru sa kojim radite. O tome se radi, vi radite sa osobom. Isto je kao i za korporacije. Iza korporacije mora da stoji, apropo i onih arhetipova, duh čoveka, da mi osjećamo da je ta korporacija čovek kako bi ona izgledala. E isto tako i ovde. Morate se informisati s kojim influencerom radite, jer to je njihov posao, ne zadirete vi njihovu privatnost. Dakle, oni su to odlučili kao njihovu profesiju. I onda u tom smislu mogu da nastanu dobre saradnje kada ste okej sa influencerom koji vama pruža ono što je potrebno i vama i vašim kupcima, recimo da nazovemo to tako. Tako da nisu oni loš kanal, samo ih treba malko bolje koristiti i da se ne vode ljudi nužno metrikama, a pod metrikom mislim na broj pratilaca. Nemojte, molim vas, to je nekako tako pre 10 godina. Ono, apelujem stvarno na brand menadžere i sve. Ne, baš nikako to nije bitno i milo mi je što sam, primjer, to desilo na TikToku. Dakle, praćenja stvarno nisu bitna. Hajde da vidimo dokoliko ljudi to dopire, kakav je impakt, čitajte komentare, molim vas. Dakle,
bavljenje tim influence marketingom kao granom marketinga je neophodno da se jako udube ljudi i da razumeju. Greške nastaju kada se radi površno, to smo već pričale. Jedan naš zajednički kolega koji je ozbiljnu svetsku slavu doživeo radeći poslove u advertisingu, radi u Americi, u Njujorku, tamo je bio i menadžer godine, je nedavno ili na jednoj prezentaciji izjavio da je advertising u problemu. Ja se s tim složim. I on je, rekao jednu rečenicu koja se meni jako dopala, koja kaže, ja radim u industriji za čiji proizvod korisnici plaćaju da ga ne dobiju. Simpatično, dobro. To je, da kažem, jako lepa formulacija ovog posla koji bismo nazvali advertising. Gde je danas problem? Da li je problem, zašto je, da li je advertising u problemu ili je u problemu ili su u problemu ljudi koji se time bave? Jel reklama ima više nego ikada? Jeste. Samo što to više ne rade agencije na način na koji se to radilo decenijama, nego se to sve, sav taj posao nam je preuzele platforme. Ajde da ne pominjem ni jednu platformu, jer bojim se da mi ne banuju ovaj video. Nemojte, molim vas, da, znamo koliko je to rasprostranjeno, kako ti mali bubice dođu do tih sadržaja. Ovako, da, ja sam saglasila da je advertising u problemu. Ja sam svojevremeno rekla da je rock'n'roll mrtav, a pod rock'n'roll je mrtav mislila sam na advertising, čak i u jednom momentu i završila na jednom postu na LinkedInu, tako da mislim da smo sami sebi pucali u noge zapravo. Baš zbog te hiperprodukcije reklama o kome ste vi govorili, mi smo izgubili kvalitet, toliko je nekad stvarno naporno, neverovatan je izostanak kreativnosti, baš onako rastuži u smislu... Najveću vrednost te industrije smo ostavili na klimave noge, a to jeste ta kreativnost, ta želja za stvaranjem, ta želja za drugim uglom, za doprinos lepši, bolji, kako kažem, svima. I mene to rastužuje, a opet kažem, razumem i drugu stranu. Koju drugu stranu? Pa, postoji druga strana zašto je došlo do toga. Imamo između ostalog i klijente koji su... reći ću kolokvijalno, zavrnuli česme, imaju drugačije vizije, prečesto zbog nerazumevanja i nekako neuvažavanja te profesije. Ne želim da verujem da su zlatno doba advertisinga prikazano kroz Mad Men seriju i kroz, ako u našem društvu, da kažemo, te neke, ako je nešto valjalo u 90-im, očigledno je bio taj advertising i rađanje ovih današnjih agencija koji su... veliki titani kad je u pitanju advertising istorija našeg regiona. Ima mnogo toga što se dešava i u korporativnom svetu u smislu smanjivanja resursa, organizovanja internih snaga, jer stvarno na kraju ne razumeju vrednost. Ja volim da se našalim da često, iako mi to nikad nije izgovoreno tako, imam utisak kao da je onaj... pa ona mantra da si umela nešto bolje da radiš, ne bi se bavila advertisingom i komunikacijama. I onda to se nekako, se nekako osjeća, na sastancima osjeća se u odnosu. Sve to nekako, te službe unutar korporacija su nice to have. Ja ne volim da sam nice to have. Tako da u tom smislu jeste izazov i ka agencijama, one su usputna stvar, ako ima novaca mi ćemo to da iskoristimo i onda u tom, kao ajde samo da nešto bude, mi smišljamo nekakve reklame, nekakve čudne tekstove, intervjue, kažem, mislim da je u pitanju pucanj sami sebi u noge i nemamo ni jednu organizaciju koja se bavi, neko udruženje koje se bavi tom industrijom. To nam fali, znam da je bilo, i dok sam ja studirala, pa znači nemam sad kompletne informacije, ali sećam se da su postojala neka udruženja, sada se jedno ili dva nekako pominje, ali mislim da nam treba ozbiljnije bavljenje strukom da bismo mogli da je vratimo tamo gde je mesto i pripad. Složila bih se sa tobom da smo pucali sami sebi u noge, da smo malo zaprljali ovu našu profesiju i bilo bi glupo da sada kažem da je to očekivano, jer je takav ambijent u kome živimo, sve se zaprljalo, pa i naša profesija. To je
to je, da kažem, neki moj utisak. Međutim, mislim da u poslednje vreme čitavoj ovoj priči ulje na vatru dodaje i veštačka inteligencija. Razne su procene, slušamo svakog dana da će veštačka inteligencija ovo, ono, da će da zameni mnoge ljude, da će pogotovo u industriji advertisinga da napravi Kosovo polje. To se još nije desilo. Rano je. Ja sam prilično sigurna da se ni neće dogoditi, ali šta ti o tome misliš? Pa ja moram da kažem da imam određenu vrstu zabrinutosti, u smislu ne nužno te apokaliptične prognoze, istraživanja 85 miliona ljudi će ostati bez posla i ostalo. Ne kažem da one nisu možda na nečemu utemeljene, ja kažem možda moj mozak još uvijek ne dopire do toga jer ipak je sve rano. Ja imam samo ono što uviđam sa ovim najbanalnijim alatima, jer artificial intelligence, odnosno veštačka inteligencija, treba bude alat i treba bude nešto čime se... I jeste alat. Tako, i nešto čime čovek treba da se služi, da bi bio bolji, efikasniji, pametniji. Mene to raduje kod artificial intelligence. Kažem, zabrinjava me samo onaj moment, i često o tome govorim, kad je dovoljno dobro. To je o tom srozavanju razumevanja kreative, lepote pisanja, lepote formulisanja poruka. Za prosečnog nekog korisnika te usluge, pa nekada i prosečan korisnik usluge i neka korporacija, saopštenje je danas good enough na bilo kojim od alata veštačke inteligencije, i to je ono što je jeste izazov. Jer neko misli da to što je dobio je ok, možda prođe. Možda i može da prođe, evidentno prolazi, ali jel se time zadovoljavamo? Tako da imam brigu. Ja sam jedna od onih ljudi koja, da imam priliku da potpišem onaj proglas svojevremeno što je Harari potpisao i tako neki veliki mislioci današnjeg doba, da samo malo stanemo. Ja bih voljela da sad samo malo stanemo, jer evo dok i mi ovde razgovaramo, ja verujem da se pravi beskonačno mnogo novih alata, nove varijante, ovo na... Ja bih voljela samo malo da stanemo. Da promislimo gde idemo, jer mislim da mnogo manje kompleksne stvari nam zahtevaju da stanemo, a kamoli ovo. Nisam sigurna da li razumemo gde smo pošli s tim, šta želimo na kraju od toga i kakvi mogu da budu posledice. Pre par meseci sam moderirala jednu konferenciju koja je pričala o veštačkoj inteligenciji, pa sam za potrebe pripreme tog događaja malo istraživala. U tome mi je naravno pomagala Marijana, pošto ja to ništa ne bih mogla sama. Marijana je moj ChatGPT. I tada smo došle do podatka da je, recimo, to je bio septembar 2023. godine, da je u tom trenutku oko 14.000 kompanija u Americi, startupa naravno uglavnom, radilo na razvoju jezičkih, velikih jezičkih AI modela. Tako da ovo da stanemo, to moći neće. Da, pa zato kaže... To moći neće. Znači, to se zaustaviti ili usporiti neće. Možda neka odluka to može da sprovede i realizuje, ali samo od sebe da stane sigurno neće. Neće, ja samo imam intimnu potrebu. A veštačka inteligencija, kada su u pitanju ovo što si ti malo pre rekla, da sad neki jezički model sasvim lepo generiše saopštenja i da je sve to super. Generiše i avatare, da vam kažem. Samo se, to je sledeća tema. Ali sam htela da kažem da se samo naslonilo na ono što je PR, što su ljudi u PR-u već napravili. Znači, otkako je izmišljen taj PR, naravno po znacima navoda to kažem, jer PR takav kakvim ga danas poznajemo, do pre recimo 20 godina, niti se tako zvao, niti se tako komunicirao. Pa niti se tako praktikovao, pravo da vam kažem. Naravno, apsolutno, tada su postojale. Jer ja to kažem danas kod jukeboks, koliko para, toliko muzike, toliko će biti PR-a. Iskreni, takozvani native, PR ne postoji. To su jako malo vesti koje neko smatra danas vešću za javnost, i to je tužno. Zato što danas te prebace na marketing odeljenje. Mam, ne treba meni marketing odeljenje, meni treba to da objavite. Tako da u tom smislu je dosta nezgodno. Da, ali oni koji plasiraju PR informacije,
prave jednu strašnu grešku, znači naprave jedno PR saopštenje i onda to metnu i u političke, da, i užasno. U dnevne, i u estradne medije, i znači svuda, potpuno istu vest, onda svi mediji uzmu, to puste tako, jer naravno ko će time da se bavi da sada to nešto prerađuje i prilagođava za medije u kome treba da bude objavljeno, i onda se to kopira s jedne strane na drugu stranu i napravi se ništa, napravi se rezultat koji, nemam pojma, ajde, videlo nekih 100.000 ljudi nešto, a da li je neko to pročitao i da li je to neko vrednovao, to je, da kažem, druga priča. Znači, prosto PR se radi loše. Zašto se radi loše? Zato što nema novca. Jer da bi se to radilo kako treba, potrebna je armija ljudi koju treba platiti. A pre... koliko sad već ima, od 98. do danas, koliko ima, od 98. do danas, to je 26 godina, pre 26 godina kad se rodio Google, Google je rekao, informacije su za džabe. Sve ovo što ste rekli je pretočno. Koncept. Da, sve ovo što ste vi rekli je tačno, posebno ova praksa multiplicira, samo se na veliko se štanca, to je doslovno ta reč. I ja se duboko protivim tome, zato što ja verujem u personalizaciju. To nije ništa novo, mi smo oduvek imali tu potrebu, mi volimo kad čujemo naše ime. Da krenemo od toga, to je ona fora u email newsletteru. Dakle, želim da vidim da piše draga Tanja. To je moja nasušna potreba svih nas. Tako isto i ovo, mora da se to saopštenje prilagođava. I to je tango, ne može jedan da igra. Dakle, to mora i novinar s druge strane i ja kao recimo taj PR-ovac koji nešto šalje da pronađemo tu meru za tu publiku. Ta praksa je bila odlična s početka, kako smo i pričale, ali je tada bilo malo medija. Pa je to možda i moglo malo da se nekako pitkije radi, a sada... Manje medija, više novca. Jeste, ja nisam sigurna, zapravo nisam sad skorije gledala, ali sumanuti je broj portala, sumanuti je broj medija koji se otvaraju, zatvaraju. Tako da u tom smislu je zato postalo nezgodno i sami smo zapravo doprineli tome. Tako da na nezgodnom stubu je PR, ali... volim ga, mislim da je potreban i mislim da i dalje može dobro da se radi. Opet uz onaj kontekste mere i relevantnosti u i personalizaciju. U industriji gde smo mi, znači informacione tehnologije, on je i dalje dominantan kanal komunikacije i promocije. Ne samo komunikacije, nego i promocije. Tako da da, živeo PR. Samo naravno kada se radi na pravi način. Nas recimo vrlo često kopiraju drugi portali, sve što mi objavimo na PC Pressu nađe se i na drugim portalima. Toliko nas doslovce kopiraju da nam preuzmu i slovne greške. Jasno. Tako da je to... To ništa, kolege, vratite pažnju. Još jednu temu bih pomenula, ne bih da propustim priliku da mi to kažeš. Često si na konferencijama, učestvuješ, prvo ih organizuješ, tako je, onda učestvuješ kao govornik, učestvuješ kao voditelj. Tako je. Gde je mesto konferencije kao kanala za komunikaciju i kanala za promociju, jer u krajnjoj liniji o tome govorimo. Da, i to u redu skroz. Jeste. Gde je to u današnjem svetu? Joj, bit ću oštra ovde. Ja mislim i da te konferencije, uopšte ta industrija event managementa takozvana, isto mora se menja. Isto da bude više personalizovana, da malo uvodi neke nove tehnologije, neku interaktivnost. Posebno mi smeta na tim konferencijama su paneli. Paneli nekako doživljavam ih kao još jedan kanal samopromocije određenih brendova. Ne vidim uopšte kritičko razmišljanje, kritičku razmenu misli, nego nekako, govorim i kao moderator, nema mesta za ovakav razgovor. Nema mesta da ja, neovisno od toga iz kog domena dolazim, ovo neka bude dvojako, šta mi piše kao internet domen i šta iz koje sam oblasti. Da. Nema toga, nego nekako došla sam da kažem šta imam iz brenda, da kažem, šta imam od našeg posla. Nema razmene misli da ja kažem, pa nisam sigurna, kao vi kad meni kažete, pa dobro, ovdje se ne slažem ili ovdje mi je potrebno dodatno pojašnjenje. Nekako toga izostane i meni su sad ti paneli postali ceremonijalni i moram da kažem, nerado ih slušam.
mislim da mora da se promeni, a važnost konferencije je ogromna. To su mesta susreta. Posebno je ovako u udaljenim načinima života, kako smo ih izabrali, od remote rada, znači rada od kuće, do toga da se ne viđamo. Ja mislim da su te konferencije strašno važne i da one moraju da budu onog sajamskog karaktera, da se okupimo, da se o nečemu priča, da se nešto dešava, da smo otvoreni jedni prema drugima, namijenjeni da promovišemo industriju, a ne samo da promovišemo sebe. Eto, ne sviđa mi se što se nekako se u to pretvorilo. Glavni sponzor ima glavnu reč, pa aman čoveče, razumem, nego iako si glavni sponzor, potegni neku temu, reci nešto novo, dajde da adresiramo neki izazov u društvu. Eto, to mi je možda, nisam srećna. Pa nisu ovaj svi u stanju da vladaju komunikacijama na pravi način, treba tebi da se obrate. Hvala. Ili da dođu na neku od konferencija koje organizuje PC Press. Istina, iako stvarno nisu bili, pa bože, sramno. Da, zar ima neko da nije bio? Pa ja bih bila stvarno šokirana, ovdje sad nije šala, iako deluje kao da glumim, dakle ne, ja bih rekla posto ne, neozbiljno, profesionalno neozbiljno, tako da molim vas, pratite sve, čitajte PC Press i obavezno dolazite na konferencije, pa čak i na dodelu top 50, iako niste dobili, ako imate priliku da odete, bar da slušate te ljude. Iako niste dobili kao što Tanja jeste. Kad beše? Koje godine? 2021. ako ne grešim. Mislim da jeste za LinkedIn stranicu, a i za ono što se ja bavim, kako da kažem, hobijem i nekako altruistično kao neki moj doprinos zajedno s mojim prijateljima, društvu u kome smo se školovali, rasli, odrasli i u kome sad na neki način doprinosimo. Sa Tripin Srbija isto smo dobili za stranicu, za web stranicu i mnogo vam hvala na tom jer smo strašno bili ponosni, jer drugačije kada radiš nešto gde nema komercijalni aspekt, gde nije to glavni poriv. I po tim ne mislim da je loše da ima neko glavni poriv, komercijalni aspekt, nego hoću da kažem, mislim da svi moramo u civilnom društvu, ovo sad govori politikolog, da vratimo ono što smo, da kažem, i nekako i mi dobili i stekli da bi neko drugi isto mogao da radi. Tako da, eto, ta promocija turističkih potencijala Srbije je nešto što ću ja pamtiti ceo život. Radimo to i dalje, ali ja sam na to i najponosnija i na moje prijatelje i na mene. Znači, Tanja je dvostruki dobitnik nagrade Top 50. Jedan korporativan, a drugi ovaj iz hobija. A ovo što je dobila za promociju turističkih destinacija Srbije, ja sam mislila da je to zbog toga što ona voli da se švrćka po Srbiji, a nije. Ona u stvari voli da promoviše turističke. Jeste. Pa dobro, kaži nam malo o tom projektu. Ovako, dakle, kažem, osim što sam ponosna na taj projekat, jer on je krenuo više apsolutno sebično. Kako da kažem, mi smo u tom momentu imali utisak da možemo da doprinesemo, ali smo vrlo brzo shvatili, pa sam zato i ponosna. Te 2015. godine, pred kraj godine, smo shvatili da mi ništa ne znamo o našoj zemlji. Na ona, kako vam kažem, banalna pitanja iz korporacija, posebno ako radite u multinacionalkama, kako sam ja radila. Dakle, ljudi vas pitaju šta možemo da vidimo u Srbiji, moj odgovor je bio štur. I ja sad nisam bila sigurna da li je to zato što ja ne znam, ili zato što je, pošto je to samo promovisano, da li mi nemamo ništa drugo? I onda se moj spisak završavao na onom, kako da kažem, trouglu nekakvog Zlatibora, Vrnjačke Banje, Kopaonika, ok, ajde Sremski Karlovci, Novi Sad. I onda je bilo, čekaj, to je kritičko razmišljanje, bit će da tu nešto nije u redu. I mi smo najprije iz tog prijateljskog momenta, da nam ne bi bilo bajato prijateljstvo, pošto se jako dugo godina družimo, kao ajde malo da unapredimo prijateljstvo, idemo jednomesečno i mi 2-3 putovanja kasnije, dakle to je 2-3 meseca kasnije tokom 2016. vidimo interesovanje jako naših kolega, ali i porodica, u smislu gde ste bili? Šta ste radili? Zanimljivo. Šta tamo ima da se tako vidi? Je. I mi već posle 3. i 4. meseca počinjemo, otvaramo društvene mreže namenjene tome i od tog momenta ta putujuća petorka postaje Tripin Srbija na društvenim mrežama, a Tripin Srbija je došlo iz pesme Red Hot Chili Peppers, tako da smo mi iz te ljubavi prema toj pesmi tako i otprilike nazvali, ta neka simbioza putovanja kroz Srbiju i kao put kroz Srbiju. I evo 8 godina kasnije onako obišli smo više od 400 lokaliteta, imamo sigurno preko 30.000 km pređenih u Srbiji, ne postoji medij koji nije, pa mogu da kažem, ukazao poštovanje, a kad mediju kažu poštovanje to znači da ne košta i da ste se pojavili negde, a da ne kažem i ta nagrada koja je stigla od vas, posebno za tako prestižnu nagradu za koju se ljudi takmiče i dobijaju, nam je mnogo značila, zato što više nismo bili u ideji da smo to samo mi umislili kako je to dobra stvar koju radimo.
I eto, to je to. 8 godina putujemo, preskočili smo samo kad je bila korona. Koronu, da. Ali moram da kažem, čim se otvorilo to negde početkom maja, ako ne grešim, mi smo odmah otišli prvo u Zastavicu, jer nam je kao bilo blizu, da vidimo da li smo ispali iz štosa. Međutim, dobro je to. I dan danas tvrdim da može svako. Mi putujemo jednomesečno, jednim kolima, nas petoro. To košta manje od prosječnog ručka u bilo kom gradu. Znači, ne samo u Beogradu. I mi smo zbog toga bolji ljudi. I ja, eto, mogu samo to da preporučim. Naša zemlja je lepa, u to uopšte ne sumnjamo, ali naša zemlja, nažalost, više nije velika. Vi ste posetili 400 destinacija, imali još nekih uglova ima. Koje niste posetili? Ima mnogo. I mi smo, ja volim da se našalim, a malo je crni humor, ali kad nas pitaju kao šta ćete raditi kad sve obiđete, ja kažem vjerojatno da umremo, pošto ne postoje šansa da obiđemo sve. Jer, ali jako mi je važno napravim tu distinkciju, dakle mi lokalitetom smatramo svaki spomenik, svako selo, svaki taj neki pa takozvani lokalitet. Ima puno još toga da se vidi i jako mi je važno da skrenem pažnju. A kako nađeš lokalitete? Na različite načine. Ovako, moram da kažem da je tokom Jugoslavije, očigledno, pošto smo to svi pronašli u našim kućama, su jako bile dobre brošure. Iz nekog razloga, znači, ta neka mesta koja su malo poznata, one su, naravno, nismo mi otkrili turistički potencijal, nego samo je negde bio zabačeno, njemu se nije razmišljalo, pronašli tu. Poseban resurs su nam ljudi. Interesantno je kod nas kad ljudi kažu, ma ajde bre, šta ćete tamo, ne mene ništa se vidi, a onda vi, na primjer, naletite na Carsku palatu koja je jedna izvan Rima, u tom momentu jedna od najvećih, ali ljudi tamo koji žive kažu kako tamo nema ništa da se vidi. Joj, razumem, nema zaokruženog turističkog proizvoda. Baveći se ovim hobijem, naučila sam i te neke terminologije turističke, dakle da, nije sve turistički proizvod, on podrazumeva određene elemente koje mora da ima, ali zato i kažem, ako su naši slušalci gledali, čuli, dakle mi se bavimo promocijom turističkih potencijala. Mi nemamo dovoljnu snagu da nešto sami uradimo u tom smislu, ali je dovoljna snaga to što smo na društvenim kanalima i na tim društvenim mrežama zaista promenili sliku Srbije u turističkom smislu. I negde i najveći, mislim da smo napravili, joj će čudno zvučati, ali napravili smo dobru podlogu za ono što nismo znali da će doći, da će sačekati korona, da ljudi neće moći da putuju, pa da odjednom shvate kako imaju šta da vide, i tad nam je eksplodirao zapravo i website i mreže, tako da ponosna sam baš na to. A reci mi, da li više puta obilaziš istu destinaciju? Ne, nismo nijednom ponovili, ne, moram da kažem. A ne bi bilo loše, to bi mogla da bude dobra ideja, da vidiš da li se nešto da. Tako je, nismo to uradili, valjda iz te avanturističke želje da se stalno dešava nešto novo, ali evo, malo smo se, kažem, i umorili, mi i dalje putujemo, samo što ne kreiramo više tako revnosno sadržaj, ali mislim da je to samo puko zasićenje, a i moram da kažem, izgleda smo ostarili, zato što nama kreiranje sadržaja u video formi izaziva mega vremena. To je ono što ljudi valjda ne razumeju kad rade s influencerima, stvarno je potrebno puno vremena. Ne, nije to, upalili su neki ring light i nešto, stavili, kupili bubicu i oni sad nešto pričaju tu, joj, baš je onako zeznuto. Stoji ozbiljan rad iza toga. Jeste, stoji, stvarno, to ne sme niko da ospori influencerima, naprosto bi bilo nepošteno. Tako da malo smo utihnuli, ali ne znači da ćemo se vratiti u tom jeku kao revnosnog kreiranja sadržaja, ali prvo da vam kažem, pa i ne moramo. Mislim, utiska sam stvarno da mogu, ja mirno spavam snom pravednika, u smislu radila sam šta se može i mislim da je to ostavljen neki trag u kosmosu, a naših koraka trag po Srbiji je onoliko. I ostaje jednom na internetu, zauvek na internetu. Što nije uvek baš dobro, ali da. Da, nije uvek baš dobro, baš se slažem se sa tobom. Tanja, ja te ne pitah, sve ovo vreme razgovaramo, ja te ne pitah, tvoja agencija se zove Tada, ili kako se čita tačno? A vidite kako ste lepo otpavela i tako se kaže, da. Šta znači, molim te? Tada, mora tako da se kaže. Jel baš tako, vidi? Da, mora tako da se kaže. Vidi, to je intuitivno, ja nikada nisam čula da si ti to tako izgovorila. Pa nisam, zapravo nikada nisam izgovorila, jer me niko nije ni pitao ko sad izgovori, ali su svi na taj način kada su pročitali, oni rekli zapravo u tom pevljivom momentu, i mnogo mi je milo što sam uspela u toj nameri. Dakle, iz ovoga stoji predumišljaj. Htela sam da vidim da li rečima može da se aktivira mašta, može. Taj konstrukt Tada zapravo govori o nekakvom magičnom momentu, govori o tome da stvari se jednostavno dese
Iako znamo da nikada se ništa tek tako ne desi, kao ono, uspeh preko noći dođe tako što je bilo puno neprospavanih noći, pa deluje da je sad samo ta noć bila neka važna. Tako da u tom smislu i želim mojim klijentima da poručim da možemo da uradimo i da kreiramo magiju tako što zajedno radimo, da deluje gotovo da se desilo eto tako odjednom, bez preteranog rada. Tako da, spontano. Spontano, tako je, magično. Zapamtite ovo, ova devojka sve radi s predumišljajem. Ali je cilj i ovaj to radi sjajno. Hvala mnogo. Kada su u pitanju korporativne komunikacije, u čemu čista, sam dobra, da. Čista desetka. Hvala čista mnogo, desetka. Hvala mnogo. Tanjice, ja bi mogla sa tobom do sutra. I ja sa vama, da li verujem da to nije poželjno za slušaoce i gledaoce, kao ovo se odužilo, ovaj podcast. Da ostavimo nešto i za sledeći tako put. Tako je, obavezno, bit će mi zadovoljstvo. Ajmo za kraj da brzo prođemo kroz leksikon pitanja. Hajde, to je baš zanimljivo. Vidjet ćemo, da vidimo da. Kakvi su ti odgovori. Ove, ja ću ti sada postavljati neka pitanja, znaš, ono kao u školi. Neće ono da li imaš simpatiju, to ćemo da preskočimo, ali sve ovo drugo, da. I on dugogodišnju simpatiju. I treba da imaš. Ove, to je tako i treba. Yes. Znači, postavit ću ti pitanja, ti ćeš odgovoriti kratko, dugo, možeš da komentarišeš, okay. Možeš okay. Ovaj, šta god nije. Slobodno vi me pitajte, da. Nije neophodno da komentarišeš, ali je poželjno. U redu. Omiljena hrana. Hleb. Ju? Pa ko bi rekao? Pa da, znam, inače, otkriću vam tajnu, ja se inače zovem Volim hleb na Instagramu, koji nema nikakve veze sa kuvanjem, ima veze sa metaforom šta hleb znači i od kada on znači, pa u tom smislu važnosti života, jednostavnosti, da najbolje stvari nekad nisu, odnosno prečesto nisu komplikovane, tako da u tom smislu ovaj, kad volim hleb, zapravo volim jedan lagan i jednostavan život bez preteranih komplikacija, ali u stvarnom hedonističkom smislu apsolutno obožavam hleb i nekako se onda valjda to spojilo. Hleb i ja smo najbolji drugari. Jako lepa priča, jako mi se dopada, a ovaj, svi koji znaju Tanju znaju koliko je ona vitka i kako je ona fina, graciozna, tako da ja bih rekla da ona uopšte ne jede hleb. Iznenađenje. Bravo, bravo. Hvala. Omiljeno piće, nemoj mi reći voda, molim te. Neću, gin tonik. Obožavam gin tonik, volim sve one začine koje idu u njega i sviđa mi se opet ta ideja lepe jednostavnosti. Nema tu ništa, ništa komplikovano. Što se kaže, ono, jedan merica ovoga, malo ovoga, stavi biber da malo se zaljuti, ali stavi hibiskus da malo dobije boju, opet je sve u lepom životu. Destinacija koju si posetila, malo pre si rekla više od 400 u Srbiji, sada ne mislimo na Srbiju, mislimo uopšte na ceo svet, a može naravno i Srbija. I Srbija je destinacija, jest, i hvala Bogu, tek će valjda i biti. Oman, to je bliskoistočna oaza koju jako volim, vraćam mu se često, tri puta sam već bila u Omanu. I preporučujem svima da obavezno posete. Ja sam čak i dostupna svima njima, imam pripremljen itinerar od početka do kraja koji sam već više puta delila, tako da ljudi mogu i vama da pišu, ja ću poslati, mogu meni direktno na mojim društvenim mrežama da pišu, dobit će. Treba da vide to, zato što je to jedna stvarno bliskoistočna lepotica. Šta te je omamilo u Omanu? Pa omamila me činjenica da nisam omanula u proceni, a sviđa mi se sve od njihovih falaža koji zapravo predstavljaju te vodene tokove koji su oni sprovodili kroz svoje sela da bi imali vodu. Sviđa mi se karak čaj koji je zapravo crni čaj sa mlekom i taj miris koji se proteže. Sviđa mi se njihova ljubaznost, neposrednost, njihovo divljenje osobi. Ne mislim ovde strancu, nego oni nekako ukazuju jednu specifično poštovanje prema osobi sa kojom su tu i nekako su uvek dostupni. Sviđaju mi se njihove plaže, sviđa mi se geografija koja se tu desila zbog pomeranja tektonskih ploča, te Oman, iako je na Bliskom istoku i naravno ga čini ogromna pa kako kažem, površina s peskom, ima izuzetne planinske masive na kojima naravno biva hladno, kojima može da se hajkuje, tako da ako želite avanturu,
kombinovanu prelepim ukusima, bojom peska, morskim kornjačama, jako preporučujem, a kažem, opet neće biti usamljen, imaju itinerar i dostupna sam. Zezam se da sam ja neki promoter romana i već sam se bavila mišlju da napišem sultanatu je ovaj jednu poruku, pa možda bar rezidencijalnu vizu da dobijem, ne bi mi smetalo. Ne bi ti smetalo, da. Da. Destinacija koju želiš tek da posetiš? Sve u vezi sa Južnom Amerikom je super. Nije mi se ukazalo do sada ni jedna prilika, nikako me put nije naveo, ali mislim da tu ima veze sa nekim rastom, napretkom i omogućavanjem sredstava. A skroz na kraju volila bih da vidim Japan, to bi mi bilo interesantno. Ali ako bih sad morala biram... Ne smetaju ti zemljotresi? Pa ne smetaju mi. Mislim, što se kaže, nije sve u našim rukama, a kad već nije, bar da uživamo. Tako da volila bih da vidim. To bi mi onako baš zanimalo. Više mi je uopšte tako neki malo čudniji delovi sveta, potčudniji, mislim da nisu komercijalizovani na način kao zapadna civilizacija i to mi prija valjda otuda, eto, i ta ljubav prema Omanu. Koja destinacija te je razočarala? Pa nemam sad diplomatski odgovor previše, u smislu ne razočaravam se lako, pravo da vam kažem. To nekad nije dobro, nisam možda rekla kao vrlinu. Tako važi i za destinacija, Boga mi i za ljude. Ne znam, možda mi je dosadno bilo u Bratislavi. Evo, već imam izraz lica. Da, baš bi bilo. Evo, moja najbolja drugarica će da se nasmije, jer ja sam zbog nje išla dva puta tamo, jer, znači, ne mogu. Tamo mi je baš bilo. I vidi se nekako da to je zapravo bila jedna država, pa je sad nešto tu nekako... Tačno se vidi gde se više gradilo, gde se više mislilo. Verujem da ima nekih svojih draži, ali eto, videla sam je pre sad već dosta godina u dva navrata, ne bih se ratila. Nije mi bilo interesantno. Koji si najljepši poklon dobila u životu? Uopšte nije sporno. Dva. Ovako, jedan je u vidu papirnih slova na 14. spratu jedne terase u 6 kaplara, na kojoj je za moj rođendan pisalo "Volim te" i ta terasa je završila u brojnim novinama te godine, jer su se svi pitali da li je ovo poruka ljubavna ili zato što je svojevremeno tih dana trebalo da dođe Putin u Srbiju, pa onda nisu znali, to mi jako bilo simpatično kako su to novinari obradili, tako da ta papirna slova "Volim te" i ja tebe. A drugi je zapravo ugovor o poklonu. Zahvalila sam svojim roditeljima što smo i pravno obavili jedan simpatičan zajednički zadatak, tako da papirna slova i ugovor o poklonu. To su mi dva omiljena poklona. Lepo, lepo, lepo. Razmisliću o ovom drugom poklonu koji si ti sada... Ne brinite, imat ćemo razloga da srađujemo. Ali ja sam na suprotnoj strani, ja sam na drugoj strani. Shvatam roditeljsko, jasno, jasno. Koju si najgluplju stvar kupila? Joj, milion ih je. Najgluplja stvar je ona koja mi ne treba, a ponašala sam se konzumeristički krajnje. Nisam imuna. Tako da, mnogo toga gluposti. Podlegla si nekoj komunikaciji, nekoj reklami. Više puta. Tako da nemam konkretno, bukvalno svašta. Od toga da besumučno mi treba nešto sa AliExpressa. To je skupljanje nekih prašinara nepotrebnih, kada mi treba 1000 minđuša. Znaš da ja nikada ništa nisam kupila na AliExpressu. Jo, grelota. Ali bukvalno nikada ništa. Ja ću da vam kupim. Kupi mi ponekad neko od kolega ili neko ja čak nešto i naručim, kažem, ajde kupi mi to ili nađi mi to. U redu, redu. Ali ja sama da se ubacim u taj mulj iz koga više nikada neću izaći. Nemojte, to su kanđe. Baš tako to. Znači, toga sam svesna potpuno. Ne moram da vam kažem. I uzdržavam se ništa, samo dalje od mene. Bravo na karakteru. Kad mi nešto treba, ja kažem mojoj Marijani, kupi mi masku za telefon, kupi mi tako nešto, naravno. Kaže mi, voliš li brzu vožnju? Obožavam. Stvarno? Volim brza kola, volim brzu vožnju. Prilično, zahvaljujući mom suprugu, se razumem u kola i dozvoljavam sebi tako da budete... U kom smislu se razumeš? U marke ili se razumeš da ih popraviš? Razumem se i u marke, ali boga me, nisam loša čak i nikada mi on dobacuje. Jel umeš da zameniš točak? Nisam nikad probala, ali hoću. Znači, ne bi mi bilo sad kao, ju, bože, šta ja sada radim, tako da mogla bih... Zamisli, mene je jednom na ulici, odnosno negde na putu između Kragujevca i Beograda, zaustavio policajac zbog toga što mi nije radio far. I ja kažem, nemam pojma, kad sam krenula, sjelica je sjela, sve je bilo u redu, bar ja mislim da je sjela. I on kaže, pa što ne zamenite?
Pa reku, kako rekao, zamenim, zamenit ću kad stignem. Kaže, pa što morate vi da znate da zamenite? Opa, ništa, Bože, evo, eto blagi. Meni zadatka za danas. Zamisli, molim te. Nisam mogla da verujem što mi čovjek kaže. Chat GPT ću da pitam i onda još YouTube da uporedim i eto, ja ću onda i u praksi da probam. Tako da, eto, savjet. Ako nešto ne znate, koristite se alatima dostupnim. Koju muziku voliš i ko ti je omiljeni izvođač? Ima jedan trend koji mi se jako dopao i videla sam ga na TikToku i to zapravo se zove polyjammers, kao jamming, i koji okuplja, odnosno ljudi se sa tim poistovećuju, koji u našem narativu se kaže od Silvane do Nirvane. Dakle, ja doslovno obožavam Nirvanu i ne postoji ni jedna pesma sa domaćeg prostora bilo kog... Silvanina i svaka druga. Zezuju me kako sam ja jukebox. Imam tu neku jednu zezanciju na sopstvenom Instagram profilu. Ja svaki dan kad se vozim autobusom i ostavlja muzički predlog dana tog dana i onda su ljudi u šoku tako, zato što se bukvalno desi od Silvane do Nirvane. Obožavam muziku, jako mi je važna. U nekom svom prošlom životu sam svirala klavir i gitaru kad sam bila mala i u mojoj kući se jako ceni muzika. Brat mi je između ostalog i gitarista, osim što radi po korporaciji. Tako da u tom smislu mnogo njih, ali ako bi morala da izaberem kao tu neku ljubav od mlađeg dana, onda Nirvana definitivno. Glumac i film? Film apsolutno bez daljeg Gladiator. Film Gladiator koristim i na svojim predavanjima i radionicama da pokažem šta je prava snaga ličnog brenda, jer u tom filmu ide razgovor između dvojice gladijatora, naravno glavni protagonista i njegov prijatelj u areni, i kad on njemu kaže prvo mora da ti ubije ime pre nego što ubije tebe, zato što je to istina, jer to je snaga ličnog brenda. Tako da taj film definitivno, ili Russell Crowe, sad moj omiljeni glumac posledično time, neka bude, ali nisam neki ludi filmadžija, ali evo to recimo već godinama jako volim, čak mi se i moj kućni ljubimac zvao Maximus, po Maximusu, Decimusu, Meridiusu, tako da eto, Gladiator i Russell Crowe. Sad će ovo biti jako nezgodno pitanje za tebe. Omiljena knjiga i pisac. Lepo ste rekli, da, to je veliki izazov. Moram da kažem da je kod knjiga posebno zanimljiva stvar, valjda kako odrastaš, različite knjige ti se u određenim momentima dopadaju. Jedna koja je posljednjih, pa ja već izvesno vrijeme, ostavila veliki uticaj na mene jeste Brodolom civilizacija. Amin Maluf, ako nisam pogrešila ime, jer stalno ne mogu to libanskom i uvek izazovno. Preporučujem svim slušaocima i gledaocima, molim vas, pročitajte Brodolom civilizacija. Ja sam već počela da je poklanjam kao deo svog ličnog brenda. Eto, to su isto neke male cake, dakle, ta knjiga objašnjava mnogo toga na jedan spektakularan način, analitički, posebno zato što je pisano iz ambijenta čoveka koji se rodio na delovima planete u kojima sada, nažalost, se dešavaju strašne stvari. Tako da, obavezno, Brodolom civilizacija, promenit će vam život i perspektivu ako ste spremni da to čujete. Na što si najviše ponosna? Pa, na sebe. Pošteno, lepo, pa, bravo, yes, svaka čast. Hvala. Na ponosnu sebe, koju bi svoju osobinu promenila kada bi mogla? Mnogo, ali jedno koje sigurno možda stroga sam. Strogo ocenjujem ljude, strogo ocenjujem situacije. Volim da kažem da sam socijalno strogo. I sebe strogo ocenjujem. Jako, uopšte neću pričam... To znam, ovo nije pitanje, ovo je konstatacija. Neću uopšte pričam o unutrašnjem kritičaru, ali ovo mislim da nije uvek konstruktivno. I može da oteža i ljudima koji su sa mnom, oni znaju da nemam loše namere, da to zapravo ali i džabe, put do pakla popločan dobrim namerama, tako da volila bih sam manje stroga, jer pa popusti ne, malo, popusti da, malo. Da, ne funkcioniše sve tako. I nije nužno da, pa dobro. Iako, da sve bude savršeno. Jeste, i pritom ova strogoća, pričale smo. To je, eto, i to je strogo. Za mene postoji objektivno dobro, objektivno loše, objektivno lepo, objektivno ružno i onda to. Tako da radim na tome. Nije uvek korisno, ni meni, ni drugima. Šta je tvoj najveći uspeh u životu? Pa svoja sam. Mislim da je to najbolji uspeh. Pomirila sam se sa sobom, iako ovo pomirila zvuči kao da je nešto loše. Ne, nego sam prihvatila sebe, u smislu, shvatila sam da nema potrebe da se smanjujem,
pred određenim ljudima, ali nema potrebe ni da moram da hrlim za nekakvim titulama, za nekakvim pozicijama, uspesima, ako me to ne čini srećnom. Tako što da, bi se reklo, sve onako kako treba da bude. Jest. Nepostignuti cilj ili najveća greška? Joj, grešim svaki dan, to je valjda neminovno, tako se valjda tešim, a nepostignut cilj mi je, još uvek radim na njemu, želim da ostvarim jednu zanimljivu biznis ideju koja mislim da može da bude, koja ima iz tog nekog ponovnog vraćanja društvu, tako da u tom smislu, eto, to mi je nepostignut cilj, ali je u toku, pa vas molim da budete uz mene, da mislite na mene, a ja ću vas obavestiti kada budem bliže. Hoćemo, ja ne znam, priznajem da ne znam o čemu se radi, ali ću ti predložiti da to o čemu se radi napišeš, pa da lepo to možemo da pročitamo, da shvatimo i da vidimo da li možemo negde da pomognemo. U kući, u prijateljima kojima verujemo, može. Šta ceniš kod ljudi? Koju ljudsku osobinu? Joj, ovde ima jedna sjajna rečenica i ja ću je naravno prihvatiti jer se isto tako osjećamo, od pokojnog Age Nikolića, koji kaže da ima čudan ukus, voli ljude koji imaju dušu. Eto, tako da to je to. Odlično. Šta ne praštaš? Pa ne koju ljudsku osobinu? Ne praštam izostanak duše, manipulaciju, zlonamernost. Ne mogu kažem da se nisam s tim srela i nema pregovora i evo, to je možda ta strogoća, jel, koja mi je možda korisna u tim situacijama kad to prepoznam. Zašto bi uopšte iko rekao da se sa time nije sreo? To bi prosto bila gnusna laž. Istina. Da li imaš puno prijatelja? Imam i ponosna sam na to. Šta je za tebe prijateljstvo, jer stane više nego u jedan auto? Stane više nego u jedan auto. Nisam čovek kome se sada popularno prazni socijalna baterija. Volim da se družim sa ljudima. Kažem, imam čudan ukus kao i Gaga Nikolić, da mi se sviđaju ljudi sa dušom. Ima ih sasvim dovoljno, samo treba ih pronaći i negovati. Za mene prijateljstvo kao i partnerstvo, bilo koje vrste, jedan projekat. Možda deluje suvo kad to tako kažem, ali zapravo nije. Na tome mora svaki dan da se radi. Postoje projektni koraci, postoji cilj, postoji nešto. Tako da ja mislim da sam dobra u negovanju svih vrsta partnerstava. I nekako... Zahteva investiciju. Bravo, energije, tako je. Energije, vremena, ja, volje. Ja apsolutno želim da dam tu investiciju. Bukvalno sam, kako se u startup svetu kaže, onaj unicorn. Ja sam taj investitor, želim to jako da dam. Da li si se susrela ili doživela izneverno očekivanje? Da li si nekad bila izneverena? Jesam i opet nisam onaj tip koji kaže ja zapravo su izneverena, tvoja lična, ti si ne. Ne, postoje naravno situacije i ljudi koji te iznevere zato što su inputi bili lažni. Tako da, naravno da posledično to bude da nešto sam, ja sam unutar sebe nešto loše procenila, ali ne možemo da se oglušimo da su inputi, da je nešto što se stavilo na sto zapravo bila laž. Tako da, kako se boriš sa time? Pa ne umem da se borim, iskreno. Mislim da to treba još da vežbam. Mislim da mi je možda... Odlazak je nešto što ja biram, a to ne mora nužno bude rešenje. Mislim, nije to, ali ja eto... Vola bih samo da ne zaboraviš da odlazak nije povlačenje. Hvala na tome, da. O čemu sanjaš? Imam tu neku, koja nije neobičajna situacija, ja se jako retko sećam snova i ja volim da se tešim kako je to zato što ja tako živim spektakularno svaki dan i onda je moj mozak više ne može da reprodukuje, tako da u tom faktičkom smislu sanjanja ne sećam se često snova, ali sanjam o nekom lepom životu u kome radim ono što umem, što volim, doprinosim društvu i to je ono što sam rekla, nadam se da ću imati priliku da s vama o tome i prozborim, a i da sutra pravimo nešto lepo zajedno. Jedva čekam. Da li znaš šta ćeš raditi sutra? Znam, pripremat ću se da odem u Italiju i da se provedem divno sa mojim prijateljima. Jao, a da povedeš i mene? Vrlo rado, svi su tu, što se kaže, apsolutno pozvani. A šta ćeš raditi za godinu dana? Za godinu dana vidim sebe na tom projektu koji sada radim sa mojim mužem i sa mojim bratom i Snajkom. I onda
da smo već napredovali, ono što se kaže, od minimal value produkta do nečeg većeg. Tako da u tom smislu, već sad znam, projektujem što ću raditi sljedeće godine, valjda se to zove vizija, pa ćemo da vidimo da li će da mi ovaj prođe. Želim ti svu sreću u tome, nadam se da ćeš daleko stići. Mi smo tu da pratimo, mi smo tu da uvek se pridružimo i da pomognemo. A ovaj, sad pitaj ti mene, da li ja znam šta sam radila pre 40 godina? Kažite mi, molim vas, da li znate šta ste radili pre 40 godina? Znam. Pravila računare u vašoj kući. Fenomenalno. Prelepo. Za sve koji vole računare, dakle, ova edicija, ali možemo je tako nazvati, je nešto što morate u vašoj kući da imate definitivno. Da. Povodom 40 godina od izlaska ovog sjajnog magazina Računari u vašoj kući, koji je promenio mnoge stvari kada su u pitanju informacione tehnologije u ovoj zemlji i bio je začetnik digitalizacije, povodom 40 godina od tog trenutka mi smo izdali reprint računara u vašoj kući od pre 40 godina, potpuno veran originalu, ali naravno da bismo bili savremeni, izdali smo i računara u vašoj kući današnje, jer u časopisu u kome se nalazi projekat samogradnje nove galaksije. Femenom. Da, projekat samogradnje nove galaksije. Ovo je matična ploča od nove galaksije, a ako ste ljubitelj tehnologije ili entuzijasta ili istraživač ili hronolog, ili se tako kaže, ili hronolog dešavanja, da. Biograf. Biograf dešavanja jeste i želite da ovaj, znate kako je sve počelo pre 40 godina, posetite sajt računari.com, tamo sve piše. A ja ću ovaj primjerak časopisa u kome se nalazi reprint izdanja koje je napravljeno i distribuirano mnogo pre nego što se Tanja rodila, da poklonim Tanji. Jo, izvoli. Hvala vam mnogo. Moram da vam kažem, ovaj poklon će zapravo da ide kod mog brata. Lepo. A znam da će on ovo jako ceniti. Mi znamo da će poklon biti u pravim rukama ako stigne hvala do tog mnogo. Brata. Baš ste me ganuli, hvala mnogo. Ti si mene ganula ovom pričom, svašta si mi pametno rekla. Znala sam da će ovaj razgovor biti zanimljiv, znala sam da će dugo da traje, izvinjavam se publici, ali šta da radim, meni je bilo zanimljivo, a vi ste mogli da odustanete odavno. A nadamo se da nećete, da. Mnogo ti hvala. Hvala vama mnogo na pozivu. Ja, kao što sam vam rekla s početka, ja se ovde osjećam kao da sam u kući prijatelja, tako da je ovo bilo, bio je jedan divan razgovor i mnogo mi je drago što sam imala šansu da s vama ovako prozborim. Zadovoljstvo je na mojoj strani, zakazujemo novo druženje, ajde, da ne žurimo, ali evo da malo ti odmakneš sa svojim projektom, tako pa je, nastavljamo priču sa Tanjom, jer stvarno sa Tanjom je mnogo jednostavno pričati. Mi se vidimo uskoro, ćao!